Idemo. I dobro jutro poštovani gledalci, nekom je dobar dan, s obzirom da nas niste navikli ovako kasno, mogu reći slobodno jer smo počinjali ranije od 7, a sada je 9. Jutro je napolju predivno, ja sam još predivna, kao i moje kolege, Blažena među tri muškaraca, tako da ja ne znam, meni jutro nije moglo bolje da počne, a sigurna sam i vama, ja da vas pozdravim, za sve koji ste pitali kad ću doći, evo stigla sam. Tu sam, družimo se sa vama danas, zanimljive teme, zanimljivi gosti. Meni je jako drago i moram da priznam da mi je nedostajala emisija, nedostajali su mi i kamermani i režija i moje drage divne kolege, da divnije ne može biti, da sam ih tražila svećom po svetu ne bih našla ovako divne. Dobro jutro, Savine, Boro. Dobro jutro, Mico. Dobro jutro, dragi gledalci. Dobro jutro od nas. Evo, dvojicu u kadru. Pa evo, sad samo ja. Dobro jutro. Danas će biti sjajan dan. Kažu, početak je kraja, a kraj je početka. Početak je nove nedelje, a kraj će biti današnjeg dana tamo negde kad zađe sunce. Boro, šta ti misliš o svemu tome? Pa, dobro jutro, Savine, dobro jutro, Milice, dobro nam došla. Evo i Sofija ovde sa nama, lavica naša. Pogledajte kako lep rep ima, kako lepu kosicu, glavicu, sve onako kako treba. Prave razmere ovog lepog psa. Pa, šta ti kažem, nema sredine kod nas, samo kraj i početak. Početak i kraj, pa tako da, je. Da, nema džene. Ja moram da kažem, zanimljivo mi je, izvini što te prekidam, da se toliko stvari izdešava za dve nedelje. Za dve nedelje si dešao toliko stvari. A put reći kod mene je apsolutno ništa, sve je isto. Sunce sija, sunce sija, meni baš prija, što bi pesma rekla. Meni je sjajno, dešava se, ali ne ništa drastično, jel' tako, Sofiji? Pa kako, dobro, možda neko od tebe, ali desilo se famozno super finale, eto, to nisam komentarisala. Naša draga koleginica Jelena Pešić se porodila, mi je čestitamo. To jeste, jeco, vjesna. Dovela je Milu na ovaj svet. Tako, Jelena, neke žive i zdrava, pozdrav za Milu, idemo. Hello. Evo, stiže i... Stiže nam i podrška. Sofi, čuti, daj mi. Dobro jutro, dobar dan, vaistinu vikend, prošao je vikend, Savi se nije šišao, ljubijas, brat. Eto, posle kraće pauzme... Pauze smo se vratili. Ja sam se iskreno odmorio zadnja 3-4 dana, brate. Znači, batalio sam i vikend, i petkove, i subote, i nedeljove, i četvrtkove. U stvari, četvrtkove, dobro, nismo. Bili smo u Vrničkoj banji, Bore, ja smo snimali jedan festival. Karneval, šta je već, malo su otrovali hranom, ali nema veze. Možda nismo tu, možda smo usput. Možda smo dan pre toga. Pa ste sigurni da ste se otrovali hranom ili da vas neko nije otrovao? Brate, brate, znači vidjet ćete reportažu sa rođendana, ja se nadam, ti snimao nešto, Biljaks? Ništa nije snimao, brate. Za vikend sam snimao. Stvarno ti treba išetirati u potiljak, brate. Čekaj, će danas biti reportaža s rođendana, karnevala? Ne znam šta će biti, ja sam snimao juče i prekoče. Neće, sutra će rođendan biti. Sutra će biti, šta je ovo, bre? E, to ti je poklon od Hamze, našeg druga iz Beča. Ja sam tjeto... Da, dobio si poklon, a tu ti je... Brate, što se trošiš, bre, brate mi. I od brata Neše, ono iz Pančeva, da se pročistiš, sam ti isto ubacio. Bravo, stvarno? Da, eto ti to vidiš. E, imaš i poklon iza od mene. Jest. Daj mi ložiti. A da, to je ono, pijama. Izvadi, Savine, da vidimo šta je stiglo. Amzo, hvala, brate, ovo istreo se trošiš, be, evo, već sam rekao stoku. Doći će posle da te vidi pri kraju emisije, stvarno, juče je ispoštovo. Hoćeš da dođeš da vidiš? Moram, izvadi. Ne, dođi, sedi ovdje. Savinu, pokrite noge, molim vas, brate, ovo... Dame da, ovo nije za jutro. Čekaj, tu ima i Borin poklona i... A šta je moje, šta je njegovini zeleni čovje? Tu je Borino, a tu je tvoje, ovo crno. Šta ti tako da, Ja bi si omrmot. Ajde, vadi to. To je tvoje. E, pa da, ja sam s Batman, brat. A pitaj Savina šta je to. Da. Jeli, ko je ovo znak? Šta je ovo? Ko je ovo super heroj? Čekaj, ti si imao komplet short Batman za kupanje. Nije. Boro, kakav zic. Kad nosiš komplet, moram samo komplet lepinju da je. Da, samo komplet lepinju. Au, Mici, ja si gubala, brate. Pogledaj, brate. Moram se pretučem odmah. To je samo da bi pitao Savina kad dođeš koji je to komplet. Vau, šta je ovo, brat? Evo, šta si meni uzela, bre? Boro, i tebi nešto. Da, pa pošto ideš na Maltu da budeš u to... U fazonu, vidiš? A ovo, Sinatra, brat. Sad si, nisi Palma de Mallorca, sad si
kolibri. I sort za kupanje, da vidim kakav je ovaj sort. Nadam se da će ti ovaj odgovara veličina. Da, pa da, da. Eto, pošto tebi rođujem 1. avgusta, ja ću tad biti u Budvi na jahti. Ovaj, nećemo se videti. Pa rekao da ispoštujem ovaj, vas, moje dragi kolibri. Hvala ti, Mici, ova kesa je predivna. Čekaj, Savine, nisi ništa uzavljena. E, Savine, samo... Ja sam od uvek želo kesu da... To ti je da staviš na glavu, znaš, ako bude... To je zbog ove kose. Ako bude duo vetar, šalim se. Nisam znala, Savine, stvarno da ćeš biti sa nama. Ali ćeš dobiti sutra i ti poklon. Ja ne dolazim s puta praznih ruku, sve sam pripremila. Ali čudi me da nam nešto nisi uzala tamo, u Egiptu. Nama je poklon, nama je poklon što je naš četvor ovde, razumeš? To je bare meni poklon. Uzela sam poklon u Egiptu, ali taj poklon mora da stoji u akvarijumu, znaš. A to se zove ajkulica. Ajkulica. Tako da, još je nisam pustila, još uvijek je u akvarijumu, ali pustit ću, malo je veće, pa ne može ovdje u studiju da prijatelj. Imali smo za čuo. Milice, ti si bila malo u Egiptu. Da. Posle smo ovo nedelju jednu mi svi odmarali, radila je ekipa, ne gledam ti, ovaj, bita za druga. Bilo im je lepo, vidim ovaj. I mi smo imali tu nedelju žurka. U Zadruzi, Filipov rođendan, Vrnjačka banja. Da, vidjeli smo, to smo svi ispratili. Vrnjačka banja, dva dana, petak, subota, nedelja, odmor, jebote! Kao Solivino je, evo. Gde si je? Rođen sam za Batmana, je, kujem ti se. E, to kad budeš izašao u grad da pitaš ribe, znaš koje? Mislim da se na Savinu vidje posljedice druženja sa mnom. S Batmanom, robove. Pogledajte, cipele. Šta? Šorc i ovo, ili ima to veze i na kraju frizuru? Naravno da ima. Pa pogledaj, palma je vavi. Ali vidjela sam onaj komplet, samo morate to da probate, možete svo troje. Molim lepo. Jesi vidio? Si poslao Đukić? Aha, ovaj, palma. Moramo možda da odemo sami. Da, zato što su malo čudne veličine, onda da ne promašim. Da, mora neko da... Kad bude bio Tour de Trans, to nosim. Da, u Nevrezalu. E, slušaj, to se toga tiče. Da. Moram da vam odmah kažem. Imamo veliki problem. Ja moram pozdravim ove moje prijatelje iz Budve, da pozdravim brata Mikišu koji je na brodu svaki dan i koji stvarno me dao mi je, kaže, mislim, on hoće da mi slavimo rođendan na brodu. Ali ja sam rekao, brate, da imam jednu ideju. Sad ću vam kažem čemu se radi, ljudi. Prvo su mi javili da u Budvi nije nešto još full sezona, je tamo da mi treba da radimo. Možda će se desiti da od 25. da možda i sve nastupe. Otkaže, neću kažem gdje, koji lokal, šta, kako. Ali su baš dobra gostovanja. Čekaj do 25. da se napuniš malo. Pa nešto je slabije, Budva cirkuliše. Da nije puna, ali pozdrav sve moje prijatelje iz Budve. Tako da ćemo da vidimo. E, znaš kako kažu, sezona počinje kad ode Milica tamo. Stani bi da kažem nešto, bre, jako je bitno. Pošto mi je, nikad nisam nikome tražio, to znaju svi drugari i prijatelji, poklone za rođendan. Ja sam rešio jednu stvar, da kažem. Sve bliske ljude i prijatelji koji, i drugare koji hoće nešto da mi kupe, rekao sam da mi ne kupuju, zato što hoću da kupim tog majmuna. A šta će ti imaš Savina? Slušaj. Alo, bre. Počeli smo da... I majmun malo nije jeftin. I majmun je skup, baš dosta, onako. Pa jeste. Ali ja da imam... Slušaj, imam i sliku, pokazat ću vam. I rekao sam drugarima, ako hoćete, brate, da... Čekaj, hoćeš majmuna, majmuna, baš majmuna. Da, slušaj. Ajde. Ali to nije onaj klasičan majmun koji nas... To je ono, kao što su bili onako zadruđeni već. To je majmunčić ovolicki, ovako. Ovoliko ne raste više od ovoliko, ovako. Manje od Sofi. Znači, malo manje od Sofi! Da se igra, ne raste više. I pazi, i rekao sam drugarima, ima koliko može da doda, to bi volio gde poklon deo od njih. Oni su rekli, svi su prihvatili, kaže, može. Tako da, ovaj skupljaću za rođendan taj poklon, da mi ne kupuje sadlu, pa ovaj će parfem, ovaj on nemoj, brate, bolje daj. To se potroši, bolje majmun, brate. A kako ćeš s majmunom, brate? U emisiji sam teo da ga dovodim. Treba ti dozvola, brate, treba ga adresiraš. A čekaj, ako ideš negdje. Majmun nikad mirniji nije, nikad bolji nije. Ima samo dugačak krep. Normalno majmunčić je da bude tu da se druži sa Sofi. Kavez već samo napravljen, pošto imam veliku terasu, 30 kvadrata. Imaće kavez. Nemoj da skoči bungee jump dole. Viš kakav će kavez da ima, to je kad je leti napolje, ali naravno. Posle će imati ograđenu... Hoćete raditi DNK da vidite da niste u srocu. Brate, i ne postoji druga, ako mi nisam rekao, brate, hoćeš da poguraš na majmuna za rođenje, da mi to bude poklon od vas nekoliko. Nisam rekao njih 50, svako je rekao hoću. Ma ti na kraju, koliko imaš drugara, ti će na kraju imati zoološki vrt. Ja sam za majmuna uvek. Boga mi, Fičko, a ti si jutro sradio majmuna. U manjini smo, mora malo se širiti, pa to radio si majmuna jutro. Nego da je ženka, više bi volao da je ženka, nego plašim se što je mužak, da ne naskoči na Sofi, nije normalno. E, a znaš zašto je banana kriva? A znaš?
Pa pitaj tog majmora onda drugog. Njo? A? Ja, Mici dobila lepu boju, vidim. Ona kada je bila na moru. Mici dobila boju, nešto, nisam se specijalno sunčala, ali sam stavila ovaj šešir i ovo kao da aludiramo na more i na odmor, zato što je sezona odmora i mora i nadam se eto da ćemo vidjeti još malo mora, pošto su se eto pojavile ajkulice. Molim te, ispričaj nam, kakva je situacija tamo, šta radimo? Da, slušaj, prvo kad sam došla na aerodrom, naravno, gužve, neki haosi se dešavaju, trebaju vam debeli živci ako odlučite negdje na put da idete, zato što uglavnom rade dva šaltera, vjerojatno su neke krize, ne mešam se u to, ali mnogo ljudi nije stiglo na let, tako da je ostalo bez odmora. Što? Da, zato što dva ona pulta radi za pasaškoj i ne mogu da stignu. Je to pošta, evo, da radi je to kod na našem aerodromu ili gdje? Na našem, i na našem, da. I ovaj, pa na našem čim sad rada stignem odmah. A ne, nisi bila na našem, ti si iz Beča putovala. Iz Beograda, pričam za iz Beča, a da, iz Beča. Pa nemoguće, ovdje kod nas rade puno parama. Ovdje rade, da, ali isto mi je kasnije ovijek. Ali hoću da kažem, ne daj Bože kako je sletao iz Beograda za Beč avion ovako. Ja sam se presekla, ali mnogo brzo bre, mnogo brzo. To što pre da stignete. Pa super, već sam sa... Kažem, jedna žena, drži se ovako nogama, kaže, za port. Si se sigurila nogama, ne? Kaže, da, gure nogama, meni još gore bilo. I onda smo naravno stigli tamo u Hurgadu i sve je bilo super. I prvi dan ja naravno volim da plivam daleko. Znaš da idem tamo da plivam, ja sam uvijek opasna, idem preko bova. Kad ono bova se pomera jedna. I uhvatio me vir, čoveče, nisam znala da to postoji. Kao neki, i struja neka morska i ovako me vukla voda. Ja plivam sad i sve snage, plivam, da idem ka obali, ono me vuče. A ja mislila da idem do bova, druže, ono pokidane bove, jedna lopta ovdje, jedna ovdje. Ermina, Kani, ja se držim ovako za jednu loptu. Kaže mi Armina, hvata me panika, šta da im kaže, ona opuštena, plivaj. I mi smo se jedva iščupali, zato što smo plivali sve vreme ovako, pravo, kao obali. I onda ja kažem, ajde probavamo ovako. I tako smo se nekako, ali jedno pola sata smo pokušavali da isplivamo. Pola sata? Da, da, nismo mogli da isplivamo odatle. Tako smo se presekli, odmah prvi dan više nisam išla tamo. Ali onda se naravno... Bude ti presekne struja neko ajkula. Pa dobro, ali znaš šta je fora? Što je ajkula tako je pojela tu ženu, bila kod onih prvih bova gdje je pličak. Gdje su ono brodovi nastupani. Možda ne zna pliva ajkula pa je bila u pličak. I ajkula, čitala sam sve o ajkulama, tako sam se informisala da sam sve čitala. Ajkula je imala 4 metra, 140 kilograma, može da skoči 6 metara u zrak. Šta bre da skoči? Koliko da skoči? 6 metra možda skoči u zrak, u vis. To je neka što trenira atletiku, kako su 6 metri. Mi smo zakazali snorkling, ono kao ronjenje, taj dan kada je tu ženu ugrizla ajkula, ali smo mi se uspavali, mi smo mislili, zakazali smo ono letenje padobranom i to ronjenje. I onda smo se uspavali, nismo otišli, a zamenili smo dane, tako da taj dan uopšte nismo otišli, nego sutradan. Smo išli prvo na te padobrane i onda se naravno desila ta nezgodna situacija. Ono što je bitno da se zna je da ajkule jedu rano ujutru i posle 6 je svuda zabranjeno kupanje. Jedina greška te žene je što se kupala u nedozvoljeno vreme. Nije bila sad na nedozvoljenom mjestu, ali nedozvoljeno vreme to posle 6 u 7 se kupala. I ovaj... Je li mrak? Mislim, u 7 je mrak ili... Nije, evo zvoni mi alarm. Nije mrak, nego jednostavno tad idu one u potragu za hranom. Znači, u 6 kreću za potragu za hranom. I ono što je bitna činjenica da se zna što sam čitala o ajkulama je da ajkule ne vole ljude da jedu. Znači, one ne vole ljudsko meso, one grizu ljude iz radosnosti. Ali stvarno, njima je to interesantno, naročito ako kreneš da se koprcaš. I ono što je bitno kaže da održavaš kontakt sa očima s ajkulom. Znači, Kristel je u pravu bio. I da čak kreneš na nju. Pa da, ideš da ubodeš oko. Čekaj, jedu morske sase? Ne znam da li jedu morske sase. Ovdje je Savi sigurno. Ja sam free, brate. Ali ne jedu ljude i uglavnom više vole muškarce.
da gričnu. Oni će im interesantniji nego žene. Gej ajkula. I kažu da je jako bitno da budeš miran, da ne praviš buku, jer onda ajkula misli si ti tamo neka riba. Ali čim ti kreneš da se kuprcaš, vičeš i to, ona iz radoznalosti te ujede. Tu ženu je ujela, otkinula je ruku i nogu. Ona je doplivala do broda, tako. I na kraju, nažalost, je u putu ka bolnici od srčanog udara, od adrenalina preminula. Bio je još jedan slučaj, ali to se dešava. Činjenica je da godišnje, ne znam, ajkule usmrte 4 do 5 osoba, a da ajkulu, da ne znam, na jednu ajkulu koja usmrti čoveka, čovek usmrti ne znam koliko hiljada ajkula. Tako da, više ljudi ubijaju ajkule nego ajkule ljude. Ajkula uopšte ne ubija ljude, mislim, ajkula ne napada ljude tek tako. Da, one samo kad se osjećaju ugroženo i kada su tu, razumeš, ljudi idu da se kupaju gde ne bi trebalo, bacaju hranu u more, idu sa posekotinama nekim u vodu. Jeste, one osjećaju krvi i otkuci srce. Ne, ne, one baš ne znam na koliko kilometra osjećaju krv. Znači, zanoktica to ništa ne... Ni žene u ciklusu kao ne bi trebalo da ulaze u more, baš iz tog razloga. Pa gde, pa kažeš da to normalno je? Pa ne, oni misle kao stave, ne znam, tampon i uđu u more, ali to ne bi trebalo uopšte. To je ono što sam iščitala što se tiče ajkula i beba ajkula. Možda te pojede, kažu da ajkula padne u trans kada je okreneš. Kad se okrene na leđe, ne veruje. Znači, kao kornjačica, a? Da, isto kao kornjača. Isto tako kaže da treba da dođeš tu kod glave, nekako da probaš da budeš miran ili da odgurneš na njušku. Ali, Bože moj, ja ne znam kako bi reagovala, da li da je gledam u oči ili da... Kako tiše s leđa, pa polugu. Pa jeste. Ili, brate, šutiš u jaja. Kragnica, jedna ruka ispred, druga ovde i kragna. Jeste, druža, zamisli 4 metra ajkula da ti dođe. Pa pazi... Znaš ti koliko je to? Pazi, 3 metra, ajde, ali 4. Ova jedna je imala 2, što je ugrizla onu ženu još jednu. 2 slučaje su bila, ova 4, ali eto. Malo je more bilo ono otišlo daleko, pa se nisam puno ni kupala. Boga mi, kada sam čula šta se to desio, nisam ni smela, iskreno. A znaš šta sam našla u moru? Što ja stalno idem tamo, kopam, tražim nešto. Znaš ono što Kinezi ono jedu, onu školjku su onim onako pa ono... Grizu, sigurno se... Ono kao onaj, da ne kažem... E, što izgleda kao to. Ja podigla... E, ja podigla neki kamen i to našla. I tako, i ja rekao, fuj, šta je ovo? I uzeli mi to, Kan i ja, i bacili Ermini na stomak. E, ali čujem Minice da se zaljubio u tebe, Hayat. Da. A, na primjer, Hayat je pas od Ermine... Vuček se. Koji ne voli ljude. Znači, ono, asocijalno napada ljude, ne voli ih. Kaže, Ermina, da, kaže, šta sada radim, kako ja treba da dođem tu kod nje, mora da ga drži. Pas skočio na mene, počeo da me liže, da se raduje, ima 60 kila, druže, kad skoči na mene, izbije mi bubreg i vazduh. Pliva on se. Ali mnogo je dobar. Čekaj, ako on pliva, to onda morski pas. Da. Da, ali nije plivao na moru, nego u reci, onda možda rečni pas. Rečni pas, postoji to. I on upali u Nilu. Nisam ja onoga vodila negde, ne znam ni ja gde. Ja nisam ovaj tišao. Gde je Iprilu Nil, čoveč? Nilski pas. I strah sam probila od onog letenja, letela sam s onim padobranom. I onda sam posle čitala da jedna ajkula skinula nekog čoveka. Jes! Brate, šta ste ajkule? Sve sam čitala o ajkulama. Pa jesi gledao film Shark Attack? Ninja ajkule. Da, ali idemo prvo na reklame pa se vraćamo. Ajmo. Što volim, kad joj klavir stoji ovde, ništa ne vidim. Otkinula. Ajmo. Zadruga 6 nas čeka jer za mene nema leka. Tako kažu. E, ja bi Savina ubacila u zadrugu. I ja isto. I ti znaš šta smo mi ustanovili? Ti ne znaš. Šta? Ti si bila na putu. Da je Savinova keva. Da, tvoja profesorica bila. Ba nije meni predavala, ali mom druga, ona je bila u toj generaciji. Meni je Razena bila Vesna Pešić. Dobro. Majke mi. Ajde, ne. Rekao sam ti iz matematike. Rekao sam. Pešićka mi razredna bila. Jeste, jeste. Pričao sam ti to. Ja sam se mirisio sve vratio sad film. A njegova keva, Vesna Savin, je bila razredna 8-4. Znaš nekog iz te generacije? I sećam se jednom ko klinac. Da su se uvek... I keva je jednom dovela. Jesi ti bio nekad kod nas u školi? Pa išao sam u školu.
kod nas. Kad se ono pobegli. I da su se ložile klinke na njega i da su govorili da mu isto lepa sestra, ja se toga ne sećam. To su govorili, kažu joj kako ima lepu čerku i na njega su se ložile klinke naše iz škola. Ne, isto on sam nema bradu. U to ime. To je bilo tvoje vreme, Savine, šta ti se desilo? A njegova kjela ti je, mislim, meni je malo neprijatno, kažem, najbolja riba bila u školi. E, to sam tvoje. Ja, neprijatno, ali naš. Neprijatno, ali je rekao. Ne, to su pričali, jebote, Savin je bio top frajer, onda je odlakavio. Da, i onda mi se desio život. Da. Šalim se, ne, i dalje sam trećina čoveka. A ja ne znam kako je, kako si ti tako miran, Keva ti drugačija žena, bre, ono... Ne, slično, povuku sam ja na majku i na oca, tu smo, miks dubl. Da. E, moram završiti priču o Ajkule. Ajmo, Ajkule. Brate, nisam završio ono što je bitno, da kažem ljudima koji hoće da idu u hurgadu. Da, nemojte ići, majko. Kupajte se u bazenu, znaš kao. E, nešto sam još htjela da kažem o Ajkulom. Da, letela sam s tim padobranom. Čekaj, stani, te padobran, znači vi polećete iz vode. Ne, nas stave na palubu broda, obučeš one kao, znaš ovako, a ja sam se mnogo plašila. I obučeš to i onda te samo... Brzo brod krene i ovo te samo trgne i ideš gore. Ti ostaneš tu desi, ja brod... A gdje ti kičma ostane? Na brodu ili? Ne, podigne te gore i onda brod vozi, onda te ovako zeza, pa te spušta, pa te ljulja, pa te baci u vodu, pa te digne. Da. I tako da mi je jako zanimljivo bilo i šta? Ne. I onda bi... I onda bi sljedeći level mi je da skačem... Ispadom. Bungee. Ne, bungee, ne mogu to te trese gore dole. Ja ne bi smela. Ajmo idemo sutra na bungee, skačem iz bungee. Da li, meni 1000 evra da daju, ne bi smela da skoči. Ne, cima bre, ništa, čo, to ti je crno. Ja bih Boru da stavimo na bungee. Ne. Zašto? Zato što te vežu te za noge. Mene niti bungee, niti te stvari me zanimaju. Ne, vežu ti nogu, brate, i gurnute. Iz aviona skoči. Ne gurnute, gurnute ako neće skočiš. Pa to. Ali, znaš što je meni fora? Ajde da ti skočiš pa tu malo kao neko se ljuljaš posle pola sata. Beži me kičmu da izlomiš čovjek. Ne, pa ne. Znaš što je bilo? Znate da onaj bungee što je bio na Tari? Kanjon Tare, dole, ono, dole, kad se krene na more. Tamo je bungee, inače, taj neki najveći, ono, varijanta kod nas bio. I tek su nakon par godina ustanovili da baš i nije sigurno. I da može vetar da te nanese na stene. A gde to? Pa bio je bungee dole, u kanjonu. Bije, da, ali nisam skakao. Eto, mora neko možemo, da igramo kamen, papir, makaze, pa kome ispadne da ide. Izločimo papiriće. Ma ne, idemo na bungee. Brate, moraš. Idemo na bungee i skačemo. Ti si, šta, kako si bre iz aviona? Iz aviona sam skakao, ali bungee neću. A dobro, koliko? Niste vi baš išli visoko. 3000. Pa šta ću skačem? 3000 metara. Da si bio na 3200, pa da razumem. Na 3000, na koliko je otvorio? Ne, bungee mi nekako, ne znam, tog dole kad si tima, ono, otko znam, brate, beži. Ne, ja mogu da isto častim tebe za rođendan, ko ćeš skakanje iz aviona, bez padobrana. Ne, potrebe. Ne, Boro, dosta si, rekao si šta hoće za rođendan, dok ti je dole. Ja sam rekao, pošteno, ako budem sad uzimao tog... Majmunčet. Da, danas to rešavam da vidim oko nekih delova, da ga, mislim, oko nekih sitnica. On stiže iz inostranstva. Koji jezik pričaju? Jedino mi je malo, ne znam, malo mi je ono što je već on ima godinu dana. On misli to je sto i dalje beba, kaže. Kako se zove? On je živio do 25 godina. 25 godina? Kukruške je, evo. Alo, majke, da živi sve nas. Ali sam planirao sa njim da, kako se zove, napravim, ne biznis, nego da mi budem. Maskot? Ne. Možda da ideš tamo u Knez Mihajlovo, se slikaju to. Ne, nikad. Ne, to slikanje s njim, eto. A možda ga nosakaš preko i to. Pa muko, napraviš pasoš TikTok, hoću da snimim, imam TikTok svoj, da sve krenem od početka, da ga učim i da to bude naš, razumeš? Zamisli, zapeva majmun. Boro, to ako uspeš. A kako se zove? Jer mu ti daješ ime. Pa imam možda ime, ne znam, nisam pitao. Ne, daću mu ime, ozbiljno ime. Kako se zove onaj majmun iz Aladina? Kako se zove onaj majmun iz Aladina? Apu! Jel jeste? Pa da. Apu. Pa jeste, Apu se zove. Siguran. Apu sa kapicom. Pa šta? Apu! Nije Apu je ovo. Apu! Misli da će moći da si igra sa Sofi. Pa ne znam. Biće duo, biće tandem. Jedino ovdje ako u emisiji. Moraš prvo da naučiš da lupi Savino šamarčin. Si lud, ja sam s majmunima odličan. E, neka i tebi Savin. I evo. Ej, baš mi drago, ovaj rano jutro smo baš lepo raspoloženi, mogu vam reći, nesilo 100 grama. Znači, nismo radili 7 dana. E, a ima, mogu vam reći da ima smisla, stvarno jutro, kad sam ušao u studiju, sve mi je nedostalo, sve mi je bilo prijatno, svi smo mi bili dragi.
E, a znaš što mi je interesantno? Što opet nisam išla da vidim one piramide, zato što ne mogu nekako... Čekaj, bile su Egipisi i gledala piramide i svinge. Zato što treba 6 sati da se putuje, da se truca po pustinji i 6 sati nazad. To je malo. To je jedan dan. Ljudi idu 20 sati. Ozbiljno, bez šale. Znam ljude koji su 20 sati išli... A što ne organizuju neki avion, brate, odeš viš piramide i vratiš? Došli do piramide, ušli unutra... Pa gde će sleti u pustinju avion? I vratili se. Maj. Nevjerovatna priča. Gde ima avion? Čekaj, ne mogu vjerati da si gledala piramide i šile... Evo, znaš da idem ja, evo gledaj sad. Ja sam, pošto nije bio let u petak, ja 2 dana ranije, znam, ja sam u sredu, jedini let direkt iz Beograda za Maltu idem. I već u četvrtak ću biti u Village, Popaj Village, da obiđem selo Popaja, znaš ono. Što je Popaj s Malte. Gledaj, i niko ne kapira kao odi na Malte, kao niko neće to da obiđe kao klinci. Ne, meni je znači prva destinacija Popaj Village. Znači idem to da obiđe, razumeš? Čekaj, stvarno je Popaj... To Village kao Beču ili... Popaj je stvarno sa Malte. Čekaj, pa tu je dalje snimano nešto, ne znam šta je, Rednica možda zna. Znam da to veze neke s Popajem ima da je tamo ludilo. I to moram da... I Resa koji živi godinu dana kaže nisam hteo da idem tamo jer sam čekao kad ti dođeš odemo i uze slobodan dan. Odmah već u četvrtak, mi odmah ujutru idemo tamo, to nema. Znači prvo to da obiđem te neke stvari, idem znači 7 dana da uživa. Nije Apu nego Abu bre. Pa Abu sam rekao, pa to ti je, a to ti je po zvučnosti, BP. Da. To mi je, kažem ti, želja. Idem znači da uživam malo, da obiđem tako to što treba, gde god odem. Ja prvo rešim da obiđem, primjer kad sam prvi put išao u Pariz, pa neću valjda da ne odem, brate, da obiđem Eiffelov toranj. Disneyland. I da to ti sad kao mene što nisam vidio piramide. Ne, pa da si trebala viš. I da obiđem Notre Dame crkvu, Zvonara Bogorodičine crkve, da slikam malo tu, da prođem ovaj rekom. I naravno, posle Disneyland, to su neke osnovne stvari, a posle, uz to što ide. Da uzmeš tamo u tom Village Popaju meni 2 kilo, kako ćeš ti? Može. E, moram da kažem da mi je ovaj... Jeste videli Crnca što sam vam poslao, što je pozdravio Rec TV? Videli smo. Da. Odakle? To je ovaj animator tamo koji... Znači da je mlad, nije mator. Animator. Animatora ni sad. Da. I on radi one performanse sa vatrom. I mnogo dobra ideja da sediš u spot. Šta čovjek radi, ja sam bila u šoku. Kaže on meni da dođem ja da radim kao animator, pošto sam mu jako bila zanimljiva i uvijek me vuko te tamo da pevam na karaoke, te da igram, te ovo, te ono. Rekao, ma boli me ovo, rekao ovdje me niko ne zna, znaš, rekao, u Egiptu sam. Samo viš neki muškarac i žena, kažu, Ermini, gde ste za drugarke? Rekao, jao, majko moja, ali moguće, rekao, i ovdje da nas i tamo znaju, u sred Egipta. Kaže on meni, dođeš, kaže, imaš, priča on sad na engleskom. Imaš, kaže, besplatno hotel, mesec dana, eto možda ako tebe interesuje, da ne miraš babe. Pa neću ovaj da opet to da radim. Šalim se. I, kaže, imaš mesec dana hotel, sve free, razumeš, all inclusive, ovo, ono. I sve meni rekao na engleskom 300 eura, ja ga razumijem, 3000 eura. 300 evra plata, da. Oj, pali, ja imam menjačici 250 evra. E, a oni muškarci imaju 150, ali gledaj, ti si mjesec dana na moru besplatno, nemoj zezati. A ja razumijem, 3000, rekao može... Ali jedan pesak, radiš cijel dan. Ne, imaš all inclusive, sve, doručak, ručak, more, mjesec dana, sve. Da, za užinu imaš babu, jeba, nema jeba. Nije, sve, oni jeli sve što i mi. Ne, znaš kako, mi smo na Balaton nazvali Babato. Babato. A to što da, ima gospođa koje vole da djuskaju i, na primjer, da, evo, zna moj učenik da plati. A vidim da ti se lepo, lepo si. A ništa ne radiš, gledaj, ti kao tamo dođeš, malo one vežbe u vodi, malo igraš. Super bilo. Pa jeste, jeste. Čekaj, te Crnac radi s vatrom. Da. Vidi se. Bože, kao zagoreva, šta? Ja, bože. Čuti! A, bre, vidi će dok je ti to, on je mislio... Ne lupaj, bre, mišića, bre, to. Lik je vatra. Živa vatra. Savine, ispratio si bio i Đoleta. Jesam, kako nisam, kako nisam. Čijeg? Kup Đoleta. Mogu ti reći, jako, ekstremno mi je drago, tradicija se nastavlja. Otišao sam, otišao sam... Ko je Đole sad? Novak Đoković. Otišao sam... Stavio sam post uvek, stavim, odnosno story, da će da dobije i kako. Rekao sam, molim te, završi 7-6 da nam bude lakše. Bilo je 7-6, to moram da napomenem. I tako. Tako da mi je drago da sam otišao na Balaton ove godine. E, ali ja ću ići da radim kao anime. Iako više neću džuskati,
Tamo sam džuskao s nekim prijateljima, mislim, instruktorima iz Novog Sada i instruktorima sa Kube i sa nekim ljudima koji nisam vidio dugo i rekao bih nešto na španskom, ali oni ovo ne gledaju. Ali, eto, pozdravio bih sve i pozdravio bih ove naše koji su bili. Tako je. Tu je sam i papa. Da. Mi kuerpo je stolma. I on je sito tvoj bolje ako mi treba. E, osim španskog, pričali smo i srpski, bilo je dosta naših tamo. Tako da, bilo je lepo. Zaista, mogu reći, u Mađarskoj mislio sam da će biti cene katastrofa. Nije nešto pretrano skupo na Balatonu. Ali ne, Balaton je skup, ekstremno. Naprimjer, smeštaj u prazno, nakon nas petora je bilo u jednoj sobi za pet osoba... 90 evra. Ne, 170 evra za pet osoba. Govo je borao mi. Šalim se. Znači, ovo što nije... Ček, smeštaj, ako je u hotel ili ovako? Ma de bre, soba bre, u kući fazom. Pa skupo, to je skupo bre. U čiju kući si mi? 35 osobi. Pa to je skupo bre. Već, ništa nemaš, samo... Savine bre, da čiju si kuću obio. Katastrofa. Skuplje ne vlada Cigandija, brate, evo kaže vlada Cigandija skuplje od Monte Carlo. Kad se vrate vlasnici, mora da plati. Znači, samo dok nisu vlasnici tu za džabe. Da znate da džabe ako nisu tu. Čekaj, Savine, da li bi ti išao sa mnom da radiš kao animator, ti da igraš salsu? Gde, u Egipat? Pa negde, kaže, svuda to ima organizu. Ali vidi. 150 evra. Ja tu platu imam ovde, tako da... Zašto bi ja išao u Egipat za te pare, jel tako? Razumeš? Pa vidiš more, vidiš ajkule, drakule. Aha. Pa vidi, ranije sam i tako i radio. Znači, leti bi bio na moru i animirao. Ali gledaj, ja bi to probala, ali ne sad kao posao da bi zaradio, preživeo. Ne možeš ovde, ne bi preživjeli za te pare tri dana. Nego da odeš jedno kao novo iskustvo, poznaješ strance, ljude, razne kulture. Pa ne, jeste, stvarno sam radio to ranije. To je interesantno kao hobi. Bez zanje. A gde si radio? Mimo pauzu, leti sa časovima, uvek imali smo ranije, počne sezona tek od septembra i taj neki avgust je uvek slobodan, pa odemo na jedan festival, drugi festival, pa onda povežem sa morem. I onda budem dole na moru i ranije, još mislim ima godina, koliko već džuskam, ranije sam radio uveče, odigram dva sata recimo u paru, malo, one grupne koreografije, animacije, dođu ljudi i mogu reći, to mi je jedan najbolji doživljaj. Došli su neki momci, njih jednog 15-ak, 20, ovakvi, neke crne cviđe. Matrix neki. Ma ne, ne možeš da veriš, neki Nio kompanija i ja igram one, moja lakolita, mita, rika, moja lakolita, znaš, i te neke animacije. Ti igraš? I njih 20 popnu se jedan drugom na ramena, onakvi. S onim naočem je skinuli onako ćelavi i igraju kolitu. Mislim, ko god zna kako kolita izgleda. Možemo posle da pokažemo. Možda nam pokažu, da nam se animiraš malo. Meni je to bilo genijalno, tako da sa svakoga je ta animacija. Kad su na moru, ljudi se opuste, zezaju se i to bude super. I na primjer, ko nema para da ode na more, brate, zna neki ples, ovo ono, interesantan je. Ode da radi kao animator. Dobro, Savine, ostavljamo te u krugu. Viš koliko dobra, koliko je informacija najskuplja stvar. Jeste. Evo, ti nisi znao da možda odeš besplatno na more, radiš kao animator mesec dana. Mislim, znao sam, ali... Ja nisam znala, zanimljivo. Da, jeste. Zanimljivo iskustvo. Pa, Mensur je radio kao animator u Budvi. Kad? Pa dobro, on je radio kao animator u hotelu. Čekaj, ako je animir dama žensko, onda je animator muško. On je čovjek bio animator, 100% neko pričao je to. Animator muški, ženski animator. Kaže ovaj meni, animator. Ti si top, kaže, rekao, brate, radila sam ja te pas. To je to. Pa da, i ti si animirala ljude. I ja sam. Pa ti samo uveč, ovo ti je top da radiš to. Pa da, ali izašla sam tamo dva puta, onako, brate, žurka, super. Na moru budu onako naprave, imaju te klubove na moru, na otvorenom, kao beach party i to. I videla sam zanimljivi performans, onako neke fluorescente naočare i devojke udaraju u ritmu muzike, u one bubnjeve. I sve to tako fluorescentno, znaš kako dobro izgleda. Pa uveče sigurno izgleda. Brate, meni je to tako, mislim, stvarno nemam ništa protiv to, svaka čast za sve to, ali meni je to tako budalaština. Šta? Pa ti animatori, te vatre,
Mislim, ne znam. Pa dobro, ali to ti je za decu, za ljude koji ne izlaze, za starije ljude, nije to za... Ali idete ovaj... Ma to je sve, ko voli. Ti više voliš da odeš u Budvu, da... E, ja mogu vam reći... Ne, ja idem na Adu... Ubi nikad skoro, mislim. Ja idem na Adu Bojanu, mislim, ali to mi je nekako, mislim, nemam pojma... Ne znam, možda sam ja... Ja nikad nisam bio u Lucinju i Ada Bojana i taj deo. Brate, Ada Bojana ti je chill varijanta, znači nemaš ti šetalište tamo. Ne postoje klubovi. Imaš samo pesak. I barovi na plaži. Jeste, velika peščana plaža. Nemaš ništa više. E, nisam jahala kamilem. Imaš u Štoji one prodavice tu, ako pokupuješ, odnesiš u Sojenicu, izađeš, brate, ujutru, uskočiš u reku, malo ovo ono, vratiš se, blejiš. Jeste. Roštilj ovo ono, posle na župla i to... Ja, dobro ste se proveli, vidim svi. Mogu ti reći. Jeste, izašla sam i u Beču, taj čuveni... Kako se zove? Da. Da, videla sam tamo Radeta Lazića. Jeste, javio se sve odmah u fulu. I jao, ljudi, znači ja sam izašla tamo u klub. Ja sam se tako osjećala loše. Zato što su mi tako prilazili muškarci. Šta su muškarci? E, ja sedim ovako i njih 10, bukvalno u jednom momentu nekom liku, ovde glava se pojavlja. Ej, da te pitam nešto, rekao, idi bre, uplaši mi, rekao, aj sklonite se, kažem ja, jer mi ne mogu ja ovo. Znam si kako je nam, kad izađemo svaki vikend, prilaze tako. Pa da, mogu misliti. I tako da sam... Mislim, ajde njima, ali meni? Ne možda veriti. Uuu, da mu kažem. Ne možda veriti. Mi radimo, odamo u Vrnjačkoj banji, sad reportažu, Filipija, zezamo u svakom parku. Klinci iz basena, gde vam je Savin? Da, gde mi je Savin? Kuljem ti se. I ovako kamera, evo Savin je ljak si, spalio si evo djecu. Znači da će to macke da izmontira. Mi igrali s djecom basket u Odrali. Odrali nas klinci, brate, basket u bazenu. Dva klinca, Debra, GMO, otkinuli nas. Da vidiš ovo, ljumo. Pocepali nas. Gledaj jedan, da vidiš Jokić iz mlađih dana, znaš kakav je. E, ovaj jedan igra basket s naočarima za ronjenje. Da. Ovaj drugi, brate, onako vitalan, skače, maturi do plafona. Kupio mi bananu, bre, znaš kako mi banana, a njegov čale sve snimao. A znaš da je Miki Mačvan? Kako znači? Miki Mačvan je nosio te naoč. Pa Miki Mačvan je išao u školu. Milan Mačvan, komšija moj, da. Da, tamo je išao u školu. Jeste, on je nosio za naoč, vid za vid. Jeste, je nosio te naoč. Ovo je u vodi, bre, bilo, u vodi, u bazenu. U bazenu, bre. Igrali ste u bazenu basket. Da. Kako ni klinci su vas dobili u bazenu. Da. Što klinci veći od nas, bre. Gledaj ovo, šut, svaki šut. A ko što je ovako? A domaći teren, domaći teren. Debra, ko što je ovako, ne ovako, nego ovako. Ni nego su omatorili. Znači ovako stoji, ne ovako. Nego iskrivljeno zakucavanje ovako. Da možda kucaš. A posle su se priključili neki momci, igrali smo 3-3, jedna ekipa su bili Fox, Šone i Stefan, onaj jedan dečkić. A druga ekipa smo bili ja, još neka dva lika, prvi put smo ih tu videli. A treća, ja i dva klinca. On igra sta dva klinca. Sve sam ih oprašio. Velope smo zdobili, bre. Kako, bre? Zadnju, bre. Zadnju, ko je prvu dobio? Pa tri smo igrali, jebot. Stavili tri. Ti dobili po jednu osim Fox. Ne, ali. Poza Fox. Kao, igramo dok ne dobije Fox. E, sam mi krivo što nisam došao. Da, a ja moram da kažem našim poštovanim gledalcima da mi idemo sada na jedan muzički predak, reklame i vraćamo se. Muzikica, ajmo. Sada! Let your heart decide. Vratilo nas je ovo detinjstvo i ovo je Aladin. Šta je ovo Aladin? Čarobna lampa. Jasmin. Da, jako zanimljiv. Da, moj omiljeni crtani, omiljena muzika, omiljena ženska osoba iz crtanog, Jasminka, princeza. Kako ne, kao mali, neverovatno. Ali gledaš one kao stvari što kao iz crtaća kao povezuju sa realnim životom, svetom, ovo ono. Šta misliš, iz Disneyevih, šta povezuju? Pa za sve, pa da, i za Sunđer Boba, i za Aladina, i za Čarobnu lampu. Pa nisam nešto gledao, ali iskreno obožavao sam Disneyeve crtane. I dalje ih volim. Sad mi neko kaže, inače, mnogo više volim crtane nego ove nove remake-ove u vidu filmova hollywoodskih. To mi se ne sviđa, zato što je lošija verzija crtanog. I nekako mi je crtani mnogo lepši, iskreniji i... Šta ja znam, ove nove verzije su mi sve nekako... Ali dosta kroz te crtane neke stvari su... Misliš, plasirali? Pa da. A dobro, gledaj sad... Ima i pozitivnih, naravno. Ali ja ne vidim ništa negativno u samom crtanom filmu. Crtan je za decu. Te neke skrivene poruke, deca, šta ja znam, ne vide. Ne vide, pa dobro, da. I dete je dete i ono gleda samo ono lepo. Moguće da smo mi sad i odrasli, pa možda i vidimo nešto drugo u tim filmovima, a da nisu crtani, odnosno u tim remake-ovima, ali stvarno najiskrenije obožavam
da ogledam Disneyve crtane, dakle, ono, ranije, gotovo sa te nove remake-ove, Lion King, Aladdin, to su odradili. A Lion King uvijek plače na te crtane. Kako ne, kad Mufasa padne dole, kad ga gama idi, plaku sam ko kiša. To i, ne znam ako sećate, Dugovratija, tako sam je zvao, taj crtani sa dinosaurusima. Ja ga zvao Dugovrati, ne znam kako se stvarno zove. Kad na kraju se njegova mama bori sa T-rexom, pa na kraju ga pobedi. Mislim da znam. Ali onda ona ostane gore. A Pokemoni? Ma idi. Dobro, Pokemoni, to je novi, ono, novokomponovani crtani. Ranije je to bilo lepše, barem meni. El, znaš on tu pesmu iz Pokemon? Pa kad bi čuo, znao bi, ali ovako sad napomenu. Pokemon, hrabri srca, blistav, sjaj. A misliš srpska verzija? Avantura, nikad kraj. Nikad kraj. Da, a moram da kažem da sam gledala film 365 dana. Tako se zove film, 365 dana. 365 day. I to moram da kažem da... Baš ono, da preporučim, jako je zanimljiv film, onako malo na poru, 50 nijansi sive je, ali je onako dosta zanimljiviji i mislim nije, tu su, u rangu su. I dva dela sam gledala odjednom i treći deo izlazi sad uskoro. Tako da jedno čekam da izađe treći deo, jer sam dva u cugu pogledala. A drugi deo je 365-2. Da, 365 dana. Što je tu? Pa pogledaj. Pogledaj, 365 dana ne vidi. 365 dana, to je jedna... Novi film. Jedan mafijaški klan i tu jedna devojka koju taj jedan vidi, onda je on otme i ima 365 dana da se zaljubi u njega. I tako, baš je onako zanimljiv film. I ima ona vremena, bogam. Godinu dana. Godinu dana. Je, mislim, vrati. Ali ona se naravno mnogo pre zaljubila, ali svakako je zanimljiv film, možete da pogledate. Mnogi se za godinu dana ne odljube, a kamo li zaljubi. Da. Svakako preporučujem. Koliko delova ima? Dva? Dva i sad treći izlazi još malo. Znači prvi je klan, drugi je za klan, treći je kako? A ne, drugi ti je 3652. Priklan. Zakon. U drugom delu on zapravo ima 3652 dana da se zaljubi u njega, a u trećem delu dan više. A zaljubi se mnogo pre. Reci mi kakve su vam utisci posle to završetka najgledanije sezone Zadruge 5? Mogu ti reći, ako mogu ja prvi. Ajde. Ja sam oduševljen. Šta ti misliš, Bora? Pa s kim si oduševljen? A, pa sa nama, u studiju. Da li ste očekivali nekog da se bolje plasira, da li vas neki plasman iznenadio? Pa ja sam očekivao da će Fić i Bora da budu najbolje kotirani na onoj žurci. Pa dobro su se kotirali na žurci. Bora se iskotirao... Brate, moguće da su meni upalili, brate, bubicu, da je meni bubica bila najglasnija na žurci. I meni ljudi šalju, alo, samo si ti, kaže, samo se čuje tvoj glas, alo. I rekao, pa šta je radim? To ti je rešeno. A na glasu, ja sam odozivao, je zvao ljude, kao što si rekao, to je meni Filip rekao. Kaže, molim te, ako ne stigne sve... Zvao si ljude, znači... Pa on mi rekao to da... Evo, majke mi moje, on mi rekao, kaže, zove i kaže... Ne, meni stižu poruke. Alo, Bora, zove sve ljude na tvoje rođendan. Pa to mi je on rekao, bre, on mi rekao. A naš dan rođendan, u kojem njega pola ljudi čovjek nije poznavao. Kaže, kako? Pola što ih je zvao, ne se nikoga. Ne, a pola je... Ne, što je bilo? Pola je... Mislim, ne pola, lupa sad pola. Ali dosta ljudi je došao i onda kao pitali me, mogu pozovemo? Ja rekao, ma zovi, ne znaš što se ja raspravljam, tu zovi. Šta kaže neko, kao, idi kući, vrati se, ono, sulazaj. A ne, nisam ni ja znao pola ljudi. Ne, ozbiljno, eto, Boro Filipe, ovdje komentariše moje... Ne, ne, što se Zadruge tiče, moramo kažem slobodno, pobednik očekivano. Mislim, većina od nas je i pretpostavljaće da je onda pobedi onako koliko su ljudi ga i podržavali sve to, ali svako ima svog nekog favorita. Možda sam mislio će Miki bolje se kotira i Stefan Karić, ali opet osmo i deveto mesto su, mislim, osvojili tako nešto, njih dvojica, da je to okej. Opet, s obzirom, eto, Anđela je treće mesto, visoka kotirana, devojka, ja sam mislio će ona biti peta, a to je to Dalila. Drugo mesto, ne znam koju ću rekao, kao, pa baš i treba budu Dalila i... I ja isto mislim da treba. I kako se zove? Dejan. I Dejan, da se vidi kao da je on u stvari nju pobedio. Kao i dokazao da je on. Pa, znaš kako, da ti kažem, da pričamo realno, svaki drugi brak se danas okončava zbog prevare i preljube i to se sve dešava. Sigurno je da je 50-50. Znači, ima i ljudi koji su podržali to što je to. Ona odlučila se da ide dalje, prekinula svoj brak između ostalog. Ono što ja volim da kažem
je da je ona svoj brak uništila, nije tuđi. Imaš tu i za drugarki koje su i u spoljnom svetu koje su rasturile tuđe brakove, gde ljudi imaju porodice, gde su one te koje su se umešale u tuđ brak, ona je svoj brak, eto, svojevoljno rasturila, što ja ne podržao na taj način, ali, Bože moj, eto, mislim da je platila cenu i da plaća i da će tek plaćati, ali ja to neću da iznosim puno svoje mišljenje. Čula sam njom, eto, dobila je pik kuću. Pa nismo se čule, čućemo se ako Bog da. Ali svakako je jako zanimljivo. Bilo super finale, bilo jako interesantno. Sve ono što je onako izgledalo prelepo. Ja sam se iznenadila da je Mirko Gavrić komponovao onu pesmu što je bilo u noći superfinala, što je puštana ona pesma. To je Mirko Gavrić napravio tekst i pesmu. Pa ste obratili pažnju ono kao dobroveče, dobrodošli u zadrugu, mesto gde je imao ovako, onako, baš onako lepo. Lepa pesma, ja nisam znala da je on to... Vidio sam ga na žurci, bio je u Pinkiland odelu. Nisam stigao mu sjajan, Mirko, izvini, brate, želim ti se usreću. Ne, ja samo želim da mu čestitam, to je zaista velika stvar koju je uradio. Ja ga nisam vidio, gde je bilo. A si videla kako smo ti delovali, Filip, ja ovo delima mi. E, nisam obratila pažnju, nešto previše, ali sam ispratila žurku u zadruzi. Pa to ono. Žurku na kojoj si ti ušao kao voditelj i stvarno si onako pokazao da imaš dobar jezik što se tiče voditeljstva i da si ostavio onako dubog pečat na završnoj, eto, toj gde si bio kao promovisao Kokicu pesmu, či sam ja autor i ja sam zaista oduševljena. Autor? Kako autor? Dobro, tekstopisac. Autor teksta, deo, da. Da. Tako da sam jako zadovoljna i super mi je što sam sreću u nesreći imala te zdravstveni problem gde nisam mogla da dođem na tu završnu žurku, ali kao da sam bila. Toliko su me to zvali i novinari i ljudi i onako veliki haos se izazvao. Ja sam zadovoljna, bitno je da se pravi haos i da se priča i piše, zašto da ne. Svaka reklama je loša, nekad i dobra reklama. Svakako, svaka čast, fenomenalno si odradio svoj posao, ja sam mogu da ti čestitam. Pa dobro, pa morao sam da odvojim Zolu, to je bio takav, morao sam Zolu i da otvorim oči što se tiče situacije i on meni zahvalan. Ja mislim da si ti teo da otvoriš nešto drugo, a ne oči Zoli, ali dobro. Šta da otvorim? Račun u banci. Pa ne, sve je to top bilo, mislim, ja... Ali, zaista, mislim da svi koji su ušli u superfinale su zaslužno ušli. Ja sam neke volila da vidim pre, ali dobro, svakako što kaže Miki, svi koji izdrže tu 10 meseci, koji ostanu su pobednici, tako da ova sezona je burno počela od početka do kraja, tako se završila, vidimo da... Gledanost je ogromna. Juče sam bila sa Draganom Miter mojom na kafi i malim Jocom, eto, pozdravljam ih. I posle smo sreli Matoru. I? U jednom kafiću. Matora, naravno, u svom fazonu kaže neće više u zadrugu. Rekao, ja očuti Matora, molim te. Jeste pričale ovako malo ti Matora? Jesmo, naravno. Da, možda planiramo i neki zajednički put, vidjet ćemo već o tom potom. Svakako nas čeka zanimljivo leto. A znaš što je bilo dobro, na primjer njoj da predložiš, razumeš, da ona radi... Kao animator. Pa animatora. Ba ne, ani. I ovo više nam je Savin ovog jutra zanimljiv. Reci mi da li pišu poruke na Viber, da li je Viber aktivan? Sad ću da imam. A čekaj, a... Evo što je matora, a tu je... Animatora. Tu je, uživa. Sad je promenjen. E, desio se i... Ta loša stvar, raskinuli su Anđelo i Sandra Rešić. Pa su oni bili napolju zajedno? Pa napolju nisu. Kako ima informacija da se nisu ni videli. Pa dobro, to se ne računa. Nisu si videli napolju? Ne, to što su bili u Narod pita i zajedno i to je to. Jeste očekivali? Evo. Da li smo očekivali? Pa ima da prilog, ima to na premijera i Pinki Resto Svević. Oni su zajedno bili jedan pored drugog sad zajedno u parku. Da, da, to sam ispratila. I premijeri. Pa ona je u šoku, vidim po njoj da je mnogo... Majke. Pa dobro i... Mnogo nervozna. On u parku, a ona u šoku. I mi smo u šoku. 3, 3, 2, 3.
To je ozbiljna priča. Da. Znači, šokirano. Znači, raspadaju se ljubavi. I Sandra, ćao, zdravo. Da, Dejan i Alex su i dalje zajedno, to smo mogli da ispratimo. I to je to što se tiče... A meni sve to deluje, mislim, ako pogledam, ne svrtite pogrešno, sve to mi deluje veštački, sve veze, te sakavim koje su opstale na kraju. Ne daj Bož da grešim, nikom ne želim... Na kraju, eto, ostali Dalila i cari. Pa dobro, i oni se tu svađaju, raskidaju, ali meni je car fascinantan bio u emisiji Narod pita kako on poludi zbog poruka, zbog svega, zbog žvake, baca žvaku, evo vam žvaka. Svakako, ja mislim da... Ima on tu žvaku. Da Narod pita je nikad gledaniji, da ljudi jedva čekaju da pitaju za drugare, to sa što nisu mogli da ih pitaju mesecima, zanimljivo je. Biće tu sigurno još više puta parovi će se ponavljati. To je normalno, to ima čijih sad. Etno selo gori ove sezone, izlazi ovo ono, za drugari se već mešaju. Ali i ono što je obeležilo, da kažemo, vikende iza nas, to je i ulazak Maje Marinković u vezu sa mužem od Aleksandre Subotić. Da li se to ispratili? Jeste, pa i tak je sa peckom. Bio je Taki na rođenu. Taki je rekao, kaže Taki, mogu da kažem prvi ruke da je zvao nekog pilota da odnese Maji pasoš, da idu na neke daleke destinacije, on podržava njihovu vezu. Njemu je samo bilo bitno da je to ozbiljno, da nije sad nešto ovako navrat na nos. Na nos, da kaže, ako neće si joj neko svojim čerkom. Pa na ovom intervju Ani Radulović, koja je to pustila baš prošle nedelje ovde, na rođenu kod Filipa, koja je u vili Miona, koja se nalazi u Maloj Moštanici, pozdrav Rašu. Stvarno je super bilo. Rođendanko pravi. Kod tvoja bivša devojka Miona. Miona. Da, evo se! Da, evo ti si mjesto. Da, brate, ima i to ime. Znači kako Milica sve to pamti. A znaš što je fora? Mogle su na letu i su bile samo recke. Nije bilo mjesta za imen. Tako da ne možeš sad se sećaš. E, ali ja moram kažem da sam se tako ismejala kad sam videla tu letvu. Ne, ne, to je bilo odlično. Meni ljudi šalju to, Jarko, šta meni šaljete? Ne, ne, letva je bila sjajna. Letva je pobedila. Moraš priznati. A što je uzem ove letve? A koja je čija ideja to bila? A uzem ove letve. Pa Miljan je na ovom. Miljan, lud bre, brate. E, Miljan, ja vam nemoj da pišem. Miljan, pola sata, vi ne svate, ono niko nije nikad ni vidio ni doživeo. On je pola sata čovek. Bez prestanka, bez pauze, dakle, bukvalno samo idu reči, nema... Što pola sata, ono napolju, sat vremena. To je ozbiljan talent, ja se sad ne šalim. Znači, on ne može, bukvalno ne može 99% ljudi. On je pola sata pričao... On je pričao, bre, prozivo sve, lajvove držao... Ja nisam vidio... Pa ti vi onda ništa ne znate, kak i pola sata sata od kad je došao na rođendan, 5 sati bez pauze. Nije, imao je pao... Ne, on ima pauze u smislu da popije vodu i dovodu, ono... Ne, da znaš što, zato što na početku su kupili i Mir Taci to, nije bilo devojaka i onda je on, razumeš, dosadno vratno bilo. Ali Savi nije došao da... Bila i mrve, nije ni atmosfera, bila sad nešto ono, gas spravio roštilj, mi plivali malo stoni tenis, bilijar, znači ništa, ono, svi sede pričaju. Razumeš, sve je bilo lagano. I onda njemu, naravno, dosadno, jer on ne može da sedi. I on je krenuo i onda je od svakog, od mene, njega, Teva, Savina, drži live, ide joj priča, to je nevjerovatno, posle on uzao. On je majmon je snimao, bre, posle. Pa snimali smo, šta ti je, bre? Miljan je na kraju uzeo i snimao reportažu s rođendana. Šta je on pričao, ja ne znam. Ja moram da vidim, znači, ne, svećam se da smo, kad smo dolazili, Borajo, no? A što znači, Miljan ne pije. Sa rođendana, misliš? Ne pije, čovjek nikad. Pa dobro, vi ne treba da pije. E, a Filipe, gdje materijal sa rođendana? Ne znam, ko to je Nini Montir? Jak se... Gdje materijal? Ali jak se je negdje na moru, ovdje se... Kao da sam ja glavni odgovor za taj materijal. Pa kako mogu? Fića bio je, Fića vratio. Pa Fića vratio, vratio Fića. Pa šta pričaš meni, dečko, pa ja sam te kuće odvezo. Ne znam, to da je bilo... Pa kako sam mogao da vratim? Nije on Fića, on je bender. Ljudi, profi kamera je bila, dečko, brate, profi kameraman je bio, mislim. Jeste, jeste. A on je odneo. Pa onda mora da pitate njega, ne znam, režija, pitate čoveka, ne znam... Ja se sećam da se ne sećam. Njima je kolega iz ekskluzivnog Nenad. Jeste. Da, bilo na ekskluzivnu. Jeste, bilo je iznenada. Jeste, ne, bilo je sve snimano, bit će materijal, verovatno, onog trenutka kad se montira. Tako da, to je to. Čekamo da se montira i da vidimo. Ne, rođendan, bre, čovječe. Rođendan? Pa, gde je snimak?
Sad ću pošto... Pišite nam na 011-30-63-573 gde je snimak. Kako da piše na 011? Ajde vidimo što ima na Viberu, brate Filipe, daj Viber da vidimo malo. Samo podi. Kaže, pišite nam na 011. Pa pošaljite nam poruku na fiksni, da vidimo šta to kao... Ko kad mi likovi u izlasku traže broj, ja kažem 011. Pa normalno, to je zona fiksni. Pa da. Pa naravno. Šta radiš? Šta fali? Tražim broj. Pičko, jel imamo te Viber poruke? E, ali sad kad smo pričali o Disneylandu, kaže, u Disneylandu su noćni čuvari mačke. Mačke. U pitanju su divlje mačke čije stanovište bilo na području ovog zabavnog parka u Kaliforniji. Otkrivene su pre više od 60 godina u dvorcu koji je bio napravljen za potrebe zabavnog parka. Najpre su proterane sa tog prostora, ali se ubrzo vratila je zbog problema sa miševima noću. Kompanija je usvojila sve mačke i ubrzo je rešila probleme sa glodarima. Danas ih ima oko 200 u tom parku, ali... Pored prijateljskog izgleda, ipak se ne preporučuje kontakt sa njima. A reci meni, šta misli Miki, kao ne predstavnik miševa u tom Disneylandu, šta on misli o ti mačka? Jer pa, ja da sam na Mikijevom mestu, meni ne bi bilo sve jedno, najiskrenije. Miki Maus. Pa da, Miki Maus. Šalim se, pišite na 0677... Čekaj, misliš da je Miki Maus mačka? 0-3-7-0-0. Miš? Miki Maus, miš? Miš, da. Miš bebe. On kad, na primjer, on kad ode na, na neki tani zadatak, to je Mission Impossible. E, nisam znala. Mission, da. Da, Mission. E, ovaj, Savine, nadam se da se pripremaš psihofizički za Tour de France. Nikako, jer razmišljam već da ne krenem. Da. Već sam rekao sebi, nemoj prijatelju, možda ti to bude katastrofa koja te čeka. Nelo pa je, ne, gledaj, nećemo da se useramo, idemo da se zajebamo i da kako snimamo. Kako se izražavate to u emisiji? Bože. A kako se izražavaju? Zato? Ne, znaš zašto? Od šala. Nas dvojica nećemo da se šalimo na ovaj drugi račun. Snimaćemo sve. Ja nosim i laptop, iPad, sve. Odmah se to prebacuje, odmah se šalje na sigurno da ima, da razumeš, sačuvano. I pravimo, možemo napravimo kratki film. Tour de France da se zove. Tour de France. Bez zajebancije. Naravno, premijera na Red TV. Ali meni ako stigne, brate, majmun, ja ne mogu da idem bez njega, brate. Pa vodi majmuna. Da će ti nodim, nodim majmuna. E, ali kaže, ima i majmun koji dekra. Bilo bi super, za snimu. Možda kreni Marki beži ako raskine s ribom. Kakav lik. Nemoj, bre, dečka, bre, dovojiti o nepre situaciju, znaš da, bre, devojka gleda ovo. Pa ajde vidi, ali ima nešto od poruka? Ima, brate. Savin, obri noge, molim te, ne možemo da ga šalim. Samo reći, to prve tri poruke. Dobar dan. Dobro jutro, dobro se vratili. Lijep dan vam želim, pozdrav iz Beča. Milanka Stevanović Mitrović. Dobro jutro, voljena ekipa. Jedva sam čekala da vas vidim, posebno moju Micu Lepoticu. Volim ja Janči, Pandicu i Kendijama, sve vas volim, ljubim. Zoki. Dobro jutro svima, pozdrav iz Vrnjačke banje, drago mi je što smo se upoznali u banji. Ako se sjećate, kada ste izlazili iz Švajcarije, kad sam pružio ruku. Šta je beš Švajcarija? Švajcarija, onaj restoran gde smo sedeli svi na trgu, u centru bre, onaj. Dobro. Gde smo doručkovali svi, gde smo jeli, kad smo izlazili, kad nas se javio neki čovjek. Aha, da, da, sjeća se, pozdrav za Zokija, Dušica Milojević. Milice Božanstvo, izgledaš, anđele moj poljubac, izdagli od mene. Iza Sofi i Boru, pozdrav Savina i Fiću od Dušice. Pozdrav, Duška. Pozdrav. Pozdrav, pozdrav. Australian Open, vidimo se. Dobro jutro, pozdrav iz Amsterdama. Drago mi je da vas opet vidim zajedno. Kad će biti gost i neko za drugara? Neće biti za drugara i više kod nas. Mi radimo još ovu nedelju i hasta la vista. Baby, imate narod, pita svako veče. Da pitate, da zovete, da gledate. Biće svi parovi, svi gosti, svi pojedinačno, ovamo, tamo, tako da... Od nas, što ste videli zadrugu, videli ste, sad je red na narod pita. Dobro, najviše bi Karić bude... Biće Karić, narod pita, ljudi, nemojte se kirati. A bio je već. Bio je? Da. Bio je, ja nisam. Sa Mikijem i Anđelom. Aha, pa eto. Dragi Boro, prelepa Milice, Filipe i Savine, baš ste nedostali puno s pozdravim. Uživam Astora na Maša repom. Pozdrav Coku iz Astora, Ana. Jer istina, Filip, da uzviš zadrugu 6, već mjesec dana kružite, ne znam odakle. Kako nije, kako nije. I ljudi znaju pre mene, Bože. Pa da, oni to obaveštavaju inače, to su ti menadžeri. Bilja, da nije bilo da gledali cara, Dejan bi bio neprimetan fulirant. Ovo dvoje su nam držali pažnju. Dobro vam jutro, draga moja ekipa, jedva sam čekao da se vratite, ništa bez vas, ljubim vas, budite stalno tako raspoloženi i veseli.
Eto, zaslužen pobednik moj Dejan, ali Dalila nije trebala da bude druga, Anđela je trebala i Stefan, sinoć je bilo grozno gledati Miću i Zolu, dobro, e? Mislim da ne mogu istrušiti one reči, dobro. Ljudi, zadrugu, vrate ovde neko... Boro, Filipe, budite iskreni, kako komentarišeš Majin postupak? A svi smo gledali zadrugu uvijek kada je Maja najstrašnije vređala Lundu zbog slobe, vraža, kiju, bla, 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 bla. Pozdrav sve vas, drago mi što se moja lepotica Mica vratila, baš sam se obradovala kad sam je videla. Zola se ponaša kao da je ili pijen ili drogiran, sramota, uništio emisiju sinoć, debela sinoć. Debela... A dobro, znači, imamo kad daju ove epitete, kunim se. Dobro, su propišteni pozivi. Dobro jutro svima, super ste jutro, pogotovo naša prelepa Mici. Sebastijan, pozdrav za Milicu. Lilja, dobro jutro, lepo vas je vidjeti. Opet Pusa, Dijana Gozdenović, pozdrav našu lepoticu Micu. To je to, poruka, 10.07. Nešto mi oči srbe, nikad više neću treniram pre emisije, kune vas. Ma dobro, to ti je do toga. Moram da pohvalim Fička. Brate, baš sam umoran sad. Dečko je jutro. Jutros mi smo ustali, on je bio u teretani. Bravo. E, pa tako ću i ja. Ne, ali zajebao se, gledaj, sinoć sam trčao 5 km. A ti si dijagonala. Ko te jurio? Spavo, ustao, istrenirao i sad došao. I sad me stiže umor. Šta si, sinoć si trčao, jutro si išao u teretanu. Pa ovo je kardio, ovo je trening, stegujem. Ko te jurio prošli put kad si trčao? Imao si žuljeve na nogama. Čuti, bre, to sam u cipelkama trčao. Ovo je bilo u ovim šunjelicama laganica. E, znaš kad viče, stani, stani, kaže, stani ti, tebe niko ne juri. Tako je. Tako i ti. To je to, ovo je od Vibera, kako se zove, evo, Goca, Fiću, to pijama. Da, brat, samo mi je malo omalila, ali ne vez. Molim? Pozdrav iz Užica. Pa nagruvo se. Zajebao se kao skupila se. Nagruvo se bi u teretani jutros. A, pa dobro, opereš još jednom na 90 i ćao. Ali ja sam čula da sam bila u vlažnim vestima i sada želim da vidim da li možda ima još neka nova vest koju nisam čula, pa se vraćam. Vet news. Lutkice. Pojačajte. Što ti imaš problem? Što se ne čuje, brate. Ko je ovo Filipović? Ovo je Đuraš Filipović. Dobar dan, mila moja publiko. Dišete li? Spremite se da vam oduzmimo dah, a i da vam ga vratimo putem usne duplje. Ja sam Đuraš Filipović, a nivo vlage je upravo porastao u studiju i to znači samo jedno. Vreme je za vlažne vesti. Fran Pujas promenio imidž, ili su mu ga promenili. Fran je posle nekoliko dana provedenih na travi izrazio želju za slatkim i tako se uputio na festival Slatki dani u srcu Bačke koji se organizuje u Crvenki. Posle uživanja u slatkim proizvodima sa ovog podneblja u jednom trenutku došlo je do incidenta. Pujas je jedva izvukao živu glavu, i to crvenu. Red televizija obara rekorde, ovog puta neugledanosti. Dlaka Stefana Savina prodata na humanitarnoj aukciji za rekordnih 786.000 dolara. Specijalista iz Turske klinike za presađivanje dlaka navodi. Ovaj čovjek je čudo. Od same jedne njegove dlake uspećemo da presadimo milione onima koje je to najpotrebnije. Naša omiljena manekenka Ruška Jakić otvorila Milanski Fashion Week. Ovom prilikom Ruška je izjavila. Nije mi prvi put, ali naravno nije ni poslednji. Godine karijere su iza, ali i ispred mene. A sada, poštovani gledalci, sledi moj kolega Zdravko Esportić, koji bi rado produžio karijeru našoj manekenki Ruške Jakić. Kolega, dobar dan.
Dobar dan, kolega. Što kaže ona stara, šuška, šuška, nešto kod tebe šuška. Nemoj da me zezaš, nisam ti ja, Jakić Ruška. Dobar dan, dragi gledalci. Kao što znate, moje ime je Zdravko Esportić, a vi pratite sport na Red televiziji u vlažnim vestima. Nives Celsius otvara fudbalsko svetsko prvenstvo. Ova vest je zagrejala maštu ljubiteljima najvažnije sporedne stvari na svetu. Specijalno za ovu priliku Nives će uraditi remiks starog hita Zabij mi go. Jesu bili kolega navijači ili vaše disanje? Kad čujete da neko Nives zapravo zabija gol. Navijači u meni, kolega. Neko je navio vas dobro ovog jutra. Trka u kojoj je doslovno letelo perje. Iako su trke nojeva zabranjene u većini evropskih zemalja, ovde se održavaju regularno. Na trkama koje su upravo završene u Sekuriću, pobedila je ni manje ni više, no Mimi Oro. Da li ona jahala Noja ili je Noj jahao nju, redakcija još uvek nije poznato. Ja znam, kolega, da biste vi posetili ovo mesto 100%. Samo da ona prva dva slova mogu neko da se odstrane. A nakon sportskih vesti prelazimo na jednu izvanrednu priredbu s moje desne strane, a to je najava vremena od strane kolege. Hvala, kolega, hvala. Sa Mimi Orla prelazimo na konje. Ono što sledi je vreme, poštovani gledalci, a vreme vuče konj, sedmostruko zauzdan, hiljadolki, oslobođen starosti, pun raznovrsnog semena. Na ovim nalaze se nadahnuti mudraci, sva bića, njegovi su točkovi. Nemam pojma šta sam sad upravo rekao, ali moj kolega je možda pametniji, pa ću vam on dati završnu reč. Kolega, izvolite. Hvala, kolega, na divnim rečima, ali to je jedno veliko možda. A mi se vama, dragi gledalci, zahvaljujemo što ste danas bili uz nas i da budete mudri i kao konji da galopirate kroz život. Pozdrav i svako dobro. Prije će biti da je ovo možda udar, kolega. Prijatno i doviđenja. Može ovde na majici, jesi vidio ovo? Smo okej ovako? Dobro. I njemu prepuštam završnu reč. Kolega... Pa to što je rekao rec! Ne, bro! Rekao je rec! Ali rec! Alo, rec! Rec! Yes! Nema kukice, a? Šta je bilo? A, doktore, aj opet, aj. Nemam ovo što, nemam pojma šta ovo znaci. Urekla ga nano neka, urekla ga iz daleka. Brate, nekako me remeti to, ne zeba sad, kunim ti se. Hoćemo na kratke, male. To bi ovo s vodom i sve, kunim ti se. Okej. Ja sam Đura Šarip. Okej, ajmo, hoćemo, ajmo. Spremite se da vam oduzmemo dah. Jer će moga moga. Aj, konje. Ne, ajde, nećemo. Ajde, daj, kraj je. Ajde, to je to. Dajmo, ajmo odijemo. Vratili smo se, evo, posle i ovih lažnih vesti. Sa nama su danas naši prvi gosti. Moram kažemo, mladi momak, jedan koji, eto, gradi svoju karijeru muzičku na jedan svoj sobstveni način, onako da kažemo, polako, ali sigurno, dolazi nam iz Zagreba. Njegovo ime, Luciano.
Dobro jutro i dobro nam došlo, naravno, u spratnju Dejana Vasića, jednog od mlađih i boljih pijanista, kažemo, i klavijaturista na našoj, kažem, ovde, muzičkoj sceni. Dobro jutro, Deki, i tebi. Evo, ja, Deki, kad vidim, ja ga znam kad je bio mali, ali evo sad, vrhunski muzičar, ovde uz mladog Lučijana koji nam dolazi, eto, još jedno, kažemo, iz Zagreba, i samo 17 godina imaš i već se takmičio u Zvezdama Grande, ali tako? Tako je. E, možeš što nam kažeš i o svojoj karijeri i svojim pesmama. Hvala vama i bolje vas našao i pozdrav za sve gledatelje kraj malih ekrana. Ja sam Lučijano Šećić, dolazim iz Zagreba, imam 17 godina, bavim se muzikom. Evo, nedavno sam se takmičio i u Zvezdama Granda. Stigao sam do petog kruga, tako da evo, za mene je to jedan uspjeh. Idemo polako, ali sigurno. Da su bile Pinkove zvezdice, ti si mogao se takmičiš pre nekoliko godina u Pinkovim zvezdicama. Što se tu nisi prijavio? Pa bio sam sa, kad sam imao 10 godina, takmičio sam se u Zvijezdicama isto. Aha. Tu sam malo lošije prošao, zato što nije baš bio repertoar za taj show, ali eto. Koju ti vrstu muzike pevaš? Pa narodno. Samo uglavnom narodno? Da. Uglavnom narodno, najviše. Da, eto, viš, danas ovo moderno doba i vreme muzike, uglavnom klinci tvojih godina, opredeljuje se na ovu muziku modernu, evo, što su, kao kažemo, Nuči Vojaž i taj stil. Ti si se opredelio na mnogo težu muziku i ono prave narodnjake. Koga najviše voliš da pevaš, koje pevače? Pa najviše volim Sinana Sakića, tako, Šerif Konjević, Ljuba Aličić i tako. Većinom ove malo starije pjevače. Da, pa eto, Lučijano, jedno čekamo te čujemo uživo. Ti uglavnom se baviš, eto, da kažem, muzikom i sam si autor svojih pesama i kompozicije, jesam, radiš i tekstu, eto, možeš... Nedavno sam izbacio svoju prvu pjesmu pod nazivom Samo moja si i ovim putem bi se zahvalio svima koji su učestvovali kako bi doprinjeli cijeloj pjesmi gospodinu Zoranu Kostiću, isto tako moj prijateljici i kolegici Atomskoj Mini koja je glumila u spotu, Dekiju Stankoviću za spot i Zokiju koji je također učestvovao u snimanju. S obzirom da si mlad, eto imaš samo 17 godina, kako ti je bilo da se pripremaš za to takmičenje? Da li si imao neku podršku, pomoć, ko ti je, da li imaš nekog mentora, kako sad tvoja dalja karijera, u kom smeru ide, ko ti pomaže, s obzirom da znamo da je danas jako teško da se istakneš u prvi plan pored tolikih pevača, tolikih zvezda? Pa ja sam sam krenuo, nije me niko ni učio ni svirati, ni što se tiče pevanja, ništa, ja sam sve sam. Mentor u Zvezdama Granda mi je bila Marija Šerifović, ovim putem imam pozdrav za nju. Bila mi je iskreno neka trema, ali pozitivna trema, jer ja sam iščekivao od malena da se prijavim i učestvujem u Zvezdama Granda. Znači, to ti je bila ono želja koja ti se ostvarila. Tako. Da. Kako u Zagrebu i u Hrvatskoj znamo da dosta naših pevača nastupa i vole, da kažem, kako oni to kažu, cajke, te narodnjake, uglavnom. I ja sam dosta to i nastupao davno, eto, da kažem, već možda kažu davno, pre 5 godina, punih 3 godine po celoj Hrvatskoj i odlično su reagovali. Evo, kako tvoja generacija? Pa u Zagrebu, u biti, znači, svi slušaju te narodnjake, cajke, to se sluša većinom u Zagrebu, najviše. Postoji sad i ta stranica radio, isto pušta cajke. Tako da većinom se slušaju cajke klubovi i se pune sa cajkama. Znači, uglavnom dolazi i tako i tvoja generacija. Da. Znači, ti imaš samo 17 godina, eto da možemo da čujemo uživo Lučijana da nam otpeva neku pesmu, pa eto malo da naši gledalci uživaju, može to nešto sad. Može, evo. Sad će nas dati jedan F mol. Evo. Ko će prvi putem novim, kad na starom sve je ostalo. Bili smo najlepši samo kad nam se to svidelo. A loši smo postali i ljubav gurnuli pod snove. A ti tražiš da se iste greške ponove. A loši smo postali i ljubav gurnuli pod snove. A ti tražiš da se iste greške ponove. Dve karte za kraj, ne gledaj poklonu u lice, od Boga je
smo promašaj. Iako činilo se sve drugačije, prošlost ne može da se zakopa tek tako. Mahni sreći novo, ni meni nije lako. Wow. Ovo je jedna pesma, da kažem, od Ivana Kurtića. Ivana Kurtića. Evo, to je jedna od novih njegovih ili starih pesama. To je njegova jedna starija pesma. Ivan Kurtić je jedan od mojih pjevačkih uzora i ovim putem želim pozdraviti njega i njegovog brata Dušana Kurtića. I moj. Eto, oni su ovde, eto, Ivan još nije gostovao, Dušan je bio, ali eto, očekujemo Ivana možda u sljedećoj sezoni, jer smo pri kraju i ove sezone. Evo, možda vidite kako Luciano peva i da čujete. Samo 17 godina ima, dolazi nam iz Zagreba. A mi jedno čekamo, poslije čujemo i njegovu pesmu koju je to snimio. To ti prva pesma? To je moja prva pesma. Da, reci mi ime, da li ti onako, ti rekli da ti je super ime s obzirom da je to, se baviš tim poslom? To je tvoje pravo ime ili umetničko ime? To je moje pravo ime i većina mi njih kaže da je nekako, eto, da se malo ono, sam pohvalim unikatno. Da mi je, ime mi je dao stric iz Italije, tako da eto. Znači, da, onako italijansko. Dosta onako zvuči kao neki kompozitor. Pa i dečko je kompozitor. Pa dobro, da. Stvarno, eto, možete zajedno da stupite eto, u kontakt i da sarađujete. I on piše tekstove, napravite neku pesmu. Pa zašto da ne? Ja sam za od Dušana Kurtića, Borin Brođak, da. I napisala sam mu tekst za jednu pesmu i jedva čekam da izađe, zato što je vrhunska. I kad je rekao da izlazi? Uskoro? Pa uskoro, eto, čuću se s njima, eto, baš jedva čekam da čujemo Nikolina pesma Džonijeva, kad bude izašla. Ali evo, ljudi, ne znam da li je Viber, samo da imam šta ljudi pišu, da li naručuju neke pesme. Evo, pre nego što čujemo tvoju novu pesmu, možda nam kažeš kakvi su tvoji planovi, da si počeo da nastupaš negde, gde mogu ljudi te čuju, da te vide? Pa, ljudi me tako zovu, pogotovo nakon prikazivanja u Zvezdama Granda. Zovu me ljudi i idem, ali ne toliko često. Hoću napraviti neki svoj drugi plan. Želim prvo malo sebe dosta ispromovirati tako i onda ću ozbiljnije krenuti. Zato što si tek mlad, 17 godina imaš, jer imaš ti problema eto, što se tiče putovanja, šta ti kažu roditelji, da se brinu? Pa naravno da se roditelji brinu, ali uvijek uz mene ide neko ko je stari i kao pripazi na mene, tako. Da bi zbog nastupa je. Tako. A što se dešava sa tim, sa školovanjem, da si ti to završio? Ja sam završio osnovnu školu i krenuo sam u srednju školu ugostiteljsko učilište. Išao sam 2 godine i onda sam morao napraviti pauzu zbog nekih svojih izostataka, tako da evo kažem. Da. Ali eto, vidimo šta najbolje radi. Da, evo ovdje pišu ljudi, molim vas, predivno peva, ako može još neka pesma. Užu. Može. Evo idemo jedan gemol. Možete neki miks. Sagradit ću kuću negdje u planini, gdje nikoga nema, gdje niko ne živi. Sagradit ću kuću negdje u planini, gdje nikoga nema, gdje niko ne živi. Ne treba mi niko više, sada ću da živim sam. Pored tebe vrijeme gubim, isti mi je svaki dan. Želim da zaboravim sve što je bilo i tebe ću preboljeti, sunce mu je milo. Želim da zaboravim sve što je bilo i tebe ću preboljeti, sunce moje milo. Bravo, deki. Bravo. Ovo kao da si pevao za mene, sagradit ću kuću negde u planini, gde nikoga nema. Da. Eto, viš kao da je znao, eto, Luciano ti čita i misli, evo, ovo je jedna prelepa pesma. Ko peva ovu pesmu? Pjesmu pjeva
Sam sam malo pod trenom, zaboravio sam. Ja isto, ali ja sam, nisam preslušao original, ja sam našao cover ove pjesme na TikToku, da, tako da zapravo i ne znam ko je pravi. Jel ne peva ovaj... Ko? Max. Misliš da je to njegova pesma? Pa ne znam. Što sam ja mislio da je to od Šaban? Bože mi se. Pa možda, ne znam. Ja sam ovo preslušao jedan cover na TikToku, pa sam prema tome i pjevao. Jel, snimaš te kavere? Da, redovno snimam kavere na TikToku, tako da nešto prođe dobro, nešto malo loši, ali eto, ovaj kaver jako dobro prođe. Koji tvoj kaver najbolje prošao na TikToku? Pa, od našeg Dže, ovaj Loše mi danas. Ajde, možeš to, ajde. Pa i ona. Genom, ja. Ovih dana sve baš mi loše stoji, mrtav sam bez tebe, ko da ne postoji. Propao sam ja, ti me vodiš tamo, gde se mi pijanci svi po čaši znamo. Propao sam ja, ti me vodiš tamo, gde se mi pijanci svi po čaši znamo. Zato uzmi mi blago, sve što ti drago, samo vrati se. Ovaj život bez tebe teško je mučenje. I zato loše mi danas, loše mi sutra, loše mi svaki dan. Ne mogu da se tebe ne sećam. I zato loše mi danas, loše mi sutra, loše mi svaki dan. Ne mogu da se tebe ne sećam. Bravo, majstare. Bravo, bravo, bravo. Evo, znači, totalno drugačijem fazonu. Piano verzija Luciano i Loše mi danas od Džeja. Mislim da je vreme, Milice, da... Luciano verzija piano, a mi da vidimo tvoju verziju pesme i spota, pa da se vratimo ovdje, komentarišemo zajedno. Crne oči što tako sijaju u noći, i kada se na svetu svako svetlo ugasi. To tvoje lice slađe od meda i pogled hladniji od leda, tople usne još topli i poljupci. Samo moja si, nikome ma neka pričaju, najbolja si za mene. I kada nisi tu, znaj da moja si ljubavi anđele. Ovaj umoran glas, sve rastavljeno što je gore odletelo je. Naša ljubav što bi nekada, zapitaj sebe gde je sada. Ne brini ljubavi, sa neba i zvezda pada. Samo moja si, nikome nam te, ma neka pričaju, najbolja si za mene. I kada nisi tu, znaj da moja si ljubavi anđele. Muzika.
Vratili smo se, Milica nam eto, malo zeva, ali kako je ne bi... Evo, Luciano, možda kažeš nešto o pesmi, prelep je spot, vidim u Beogradu si snimao, još jedno, ko je radio pesmu, ko ti je radio aranžman, muziku, tekst, sve. Pa tekst sam ja pisao. Ovako težak tekst, ozbiljan ti. Da, evo, ovaj tekst sam ja pisao, ovaj, hvala ti ovaj, na lepim rečima, a Zoran Zoksi Kostić je radio aranžman. Kad imaš ti ljubavno iskustvo nekom životu pa da pišu ovakve tekstove, pa neka to devojka povredila, šta? Pa nemam, ali ovaj, evo, da se pohvalim, 30 i nešto pjesama sam ja prodao. Da. Aranžmana i tekstova i melodija? Tekstova sa melodijom, da, a Zoki je pravio aranžman. Znači i poznatim ja si pevačima isto radio i... I poznatim ovom gospodinu Bekiju Bekiću, sad treba isto da izlazi ovaj, njegovih par pesama koje sam... I dakle ti inspiracija da napišeš tako tekst, tako težak, ozbiljan? Pa eto tako, sjednem u studio svoji kući u Zagrebu ili u sobi, jednostavno krenem da sviram, dolazi mi inspiracija, tako neke ideje nove za kompozicije i tako. Da, tvoje kompozicije, ovo što ti radiš, što jesu dosta i narodne, da kažemo, ali moderno, u modernost, fazon, baš sa vremenom. Kako ti to tako dolazi ideja, to Milice? Da, ovaj, stvarno svaka ti čast tako mlada, tako ovaj, ozbiljne tekstove pišeš i to je stvarno za pohvalu. Da li si eto, nalazio inspiraciju možda u nekim filmovima, možda u zadruzi, možda u serijama? Gde nalaziš inspiraciju za takve eto, teške ljubavne tekstove? Pa od malena baš ono, jako sam vezan uz muziku i ne mogu ništa bez muzike. Sve je muzika. Kad spava muzika, kad... Znači, cijeli dan je muzika. I tako da, eto, inspiraciju imam veliku što se toga tiče. Možda i na osnovu tih starih nekih tekstova pa vidiš šta prolazi, o čemu ljudi pišu, pevaju, pa onda i tu malo dobiješ inspiraciju. Pa gledam i tako šta prolazi, ali uvijek se potrudim, hoću da napravim nešto novo. Da započnem neku svoju muziku novu da pravim. A vidi se da ti je Ivan Kurtić inspiracija, mene ovo dosta i podsjeća na njega. Da li ti neko rekao da te, eto, glas podsjeća? Pa jesu. Govore mi neki tako isto da je, da ovaj, imam neke sličnosti sa Ivanom Kurtićem, ali ja njega stvarno ovaj, jako volim. Što se tiče, on mi je jedan uzor od pjevača. Evo, Filip Đukić ovdje masira fotelju. Nema ubrusta ne znači da brišem ruke o fotelju, Bože me, sačuvaj, brate. Reci nam, Filipe, šta ćeš praviti ovdje? Pa za sad ništa, ne radiš pored, to je stringla, tako da čekamo da se priključi, jel te, u struju. Htio sam da pitam naše goste, jesi ti sigurno da imaš 17 godina, brate? Po ovim tekstovima, ja ne bih rekao. Znači, ja sa 34-5 ne bih mogao napišem to tako tekst. I sad, kao da imaš iskustva već 10 godina ljubavnih. Pa, ja da. Svaka ti čast, ali nema veze, evo dobit ćeš za ovu pesmu nagradu jedan sendvič, samo da prati igla. Ja pravim neke borine recepte, dobio sam uputstva malo pre na reklamama. Znači, priča je sljedeća, vidite, ovo je tost. Znači, tost, leb se uzme, napravi se rupa u lebu. Svon čaš ovako, opa, pomešaju se, brate, jajare, piletina. Ima to malo praziloka, brate, nije da. Iz gluteusa, ali je praziluk. Imamo i neke pečuške, malo parmezana, kukuruz od pre tako Božića, je, vidjet ćemo da li valja. Ako ne valja, nećemo znači, staviti. Znači, iskoristili se kokošku maksimalno. Nešto tako, mislim, aludira na spot. Kokice? Pa... Kokoška sve jaja, ovo... Koka, kokica. Pa znam, ali onda je ovo kokica u delovima. Da, pa dobro. Nema veze, ali se... Nije ovo auspuh servis. Iskoristili se i jaja i... Skoro sam vidio na TikToku tri psa kako su kokošku dovatila. Tri pasa? Da. O Bože. Što su radili, bre? Dovatila kokicu. Možda snimaju basnu. Jel planiraš možda da se opet prijaviš za neko takmičenje, da možda bolje prođeš ili si zadovoljan? Pa naravno, nema odustajanja, idemo dalje. Ovo je za mene, to sad većina nakon ispadanja, ono se naravno osjeća loše i kao, ma neću više nikada ići. To samo nama može doprinijeti, ne može nam ništa, znači bit gore ako odemo i takmičimo se ponovo, samo nama može doprinijeti. A reci mi, da li si... Ono, imao tamo, s obzirom si najmlađi nekih, ne znam, neprijatnosti, da li ti je nečiji komentar povredio,
ili si verovao jednostavno u sebe? Pa vjerovao sam u sebe, ali naravno da mi, ne može mi sad prijat svaki komentar, ali ga prihvatim zato što su tamo sjede ljudi koji su s razlogom tamo. Tolike godine iskustva u njihovom poslu, tako da im ja ne mogu ništa zamjeriti, pravi se njima pametan, već poslušam, poboljšam se i idemo dalje. Ali ti onako neči komentar pozitivan ili negativan ostavio utisak da si ga zapamtio? Pa, gospodin Dragan Stojković Busanac, meni je bilo dovoljno što je on rekao odličan, jako kreativno otpjevan. To je meni već bilo dovoljno da sam znam da imam to nešto i da se samo trudim i evo. I da vežbaš i da radiš. Tako je, jako Bog da uspjećem. A eto, možeš neku pesmu da nam otpevaš još, da čujemo eto i sa takmičenja i neku koju ti voliš, eto možeš. Može, evo, može jedan gis. Dur. Idemo, ajde Adur, Adur. Bolje Adur. Može Adur. Amo gdje. Da li ti je nekad svega preko glave, bolestan od snova, bolestan od jave? Dođe li ti nekad da skočiš sa mosta? Da li je i tebi nekad svega dosta? Dođe li ti nekad da skočiš sa mosta? Da li je i tebi nekad svega dosta? Sunce brže zađi, ne sijaj mi više, crni oblak nađi da mi sipa kiše. Svi ljudi čekaju sreća da im dođe, a ja samo čekam život da mi prođe. Viš, ti pevaš sve pesme neke emotivne, tužne, kod da si preživljavao te neke stvari života. A te ostavila nekada? Pa više volim balade. Nekako, baš jel se tu pjeva, baš ti daje to pjevanje, ta emocija. I uživam, ja uživam stvarno u pjevanju, tako da uvijek gledam da otpjevam to baš iz srca da dopre do nekoga. Da dopre do nekoga. Izvini, brate, ja sam ga slušao tamo iz režije i uopšte ne zvuči ovako dobro kuživo, brate. Svaka ti čast i bit će mi drago, to jest i nama sigurno ako budeš uspeo, to jest kad budeš uspeo, da kažemo, e, on je bio kod nas, sjećate se, da, onaj... Da, si je, hoće dalje da peva. 2022. kad sam A ono 2037. Za malo iskopam oko. Ko je? 23. Da. 23. je sedeo kod nas. 22. ta treća. Ja me ložiš, ne moram. I da ne znam, ni gde sam, ni ko sam. Ali ovim putem moram pozdravimo Nina Demovića. Jelena, ja znam da ti voliš njihove pesme isto da pevaš. Eto, možeš jednu tu baladu kad si već kod balade, ali kad budeš završavao tvoje gostovanje, moraš jednu brzo, onako veselo da nam otpevaš. Naravno. Ali evo možemo još jednu ovako baladu, laganu. Idemo, može jedan, onda... kapi krve, ćemo jedan amol. Amol. Stade sad i nebo spusti se. Crna noć pade pored nje. Još nije kraj i nikom ne dam te. I teram zlo dok tiho molim se. Još nije kraj i nikom ne dam te. I teram zlo dok tiho molim se. Srce daću ti da sa njim živiš ti. I moje kapi krvi uzmi sve, jer bez tebe teško je. I ovo
ti da sa njim živiš ti. I moje kapi krvi uzmi sve, jer bez tebe teško je. Jedna od jačih balada i svaka ti čast kako si otpevao, znaš kako je napisana ta pesma za devojku koja je doživjela nezgodu saobraćenu i zaista jedna onako od emotivnih pesama i ja onako ih se naježim kad čujem i verziju koju, kako se zove koja otpeva? Alena Demović. Alena Demović, da. Tako da svaka vam čast, pomci, odličan si tandem. Da li inače ovako nastupate vas dvoje zajedno nekad ili... Pa imali smo zajedno jedan nastup baš u Zagrebu. Bili su oni tamo gosti kod moje familije. Pa evo imali smo zajedno već nastup. Uklopili smo se odmah nakon nekog vremena. Da. Eto, za naše gledalce koji možda nisu znali da eto, ti si prodao preko 30 svojih pesama. Ovo ti je super i reklama, možda je to neko... od poznatih bude gledao po poželi da mu baš ti napraviš ovako neku baladu. A da li pišeš i vesele pesme? Tako je, ja pišem se i većinom i kažu ono, zapravo me ljudi zapitkuju zato što stalno slušaju moje kavere. Uvijek su neke balade, uvijek je tako nešto, ali zapravo ja pijam sve. On je meni ponudio pesmu da snima zajedno i odmah onako pesma drugačija od svega ovoga što peva, dosta brža pesma i onako, kako da kažemo, da je malo drugačije, onako brže rumba je i onako nije šaljiva, ali u mom fazonu, tako da možda i otpeš i refren da čuju ljudi. A reci mi, jel pevaš ono Gucci, Rolex, Moet, ludilo? Pa traži se i to svugdje, tako da to najviše i prolazi danas. A Bog i batina? Možem, pa, čuo sam i to, ali... A nosim dva telefona? I to, pa sve se sluša. Znači i to pevaš? To me baš sad zanima kako zvuči kad ti pevaš. A to malo slabije ja. To malo slabije pjevam, ali slušam u biti to. A tu možeš za refren ove pesme, možda što ćemo da snimamo, da čujem? Može, ajde daj jedan amol da probamo zajedno nešto. I onda ćeš da ideš na onu foru rumba. Daj neku rumbu, laganu. Rumba? Da. Mi smo ta ekipa VIP, to su moja braća kumovi. Gore diskoteke splavovi, zna se naš je provod najbolji. Malo ove noći ne čarolije, već deseta je brate sporije. Ma ipak još po jednu popimo, još po jednu brate pazovije. Ovo zvuči kao smo već čuli, stvarno svaka čast. To ćemo da snimimo. Prava pesma za izlaske. Tako, ovo će biti, eto možda da najavimo. A morate i kokošku da ubacite u spot. Luciano i Bora Santana napravit će jednu dobru, da kažemo, stvarjenu pesmu koja će se slušati, siguran sam, i po klubovima. Tako da nestajemo, snimamo, radimo. Samo Filipe da pitamo, počeo da radiš pored ili ne? Brate, nikad nisam plakao od praziloka, kunim se. Možda je to zbog ove pesme. Matori, pogodio si me, ubio si me, matori. Može za Ljiljanu. Ne, ozbiljno, nikad od praziloka mi pogledao, brate. Sad znam kako plaču ovi glumci u španskim i meksičkim serijama. E, evo ovako jeste proradio šporet, ja seckam ovo na sitne komadiće. Kao što imate one komade u tunjevine, tako imate i komadiće. E, pa ovo su komadiće. Isekao sam piletinu, ovo su pečurke i praziluk, ovo su jajare. Tako je, to trebaš pečurke i to sve da ujediniš. Čekaj, brate, da progledam, a? Unijem ti se, ne mogu verujem, brate, u ovo, majke. I onda kad ubaciš u sve to, to će biti top. Šta si ti mislio, da pomešam sve to sa Pavlakom? Ne, Pavlaku... Ajde, objasnit ćeš ti to njemu posle, kasnije, na prilogu, a da mi čujemo još jednu pesmu, pa da se ovako pozdravimo sa vama. Možete neku brzu, tako da ćete. Možete jedan miks, jednu dve pesme, nato. Ajde, može jedan hamol. Od toliko djevojaka samo tebe vidim ja, razigrana vesela, princeza si jedina. Od toliko djevojaka samo tebe vidim ja, razigrana vesela, princeza si jedina. Pogledaj me
me slobodno, oko moje jedino. Zbog nas igra društvo svo, moja mala princezo. Puno milionera, jaka atmosfera, samo da se vozi Porsche Panamera. Za ovim stolom zna se šta se peva, neka vide svi kako živiš ti. Ima neko da mi kaže gde sam do sada bio. Kad te vidim, tek sad vidim šta sam propustio. U životu imao sam mnogo lepih žena, ali mi jedna žena nije tebi do koljena. Od jedan do deset, ti si za 50, ni najljepši 300, ne mogu ti ništa. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Evo, svaka čuli smo i Lučijana koja je direktno došla iz Zagreba, samo 17 godina ima. Poslušajte njegovu pesmu, kako ljudi mogu da te zaprate, gde mogu da te nađu. I eto, lako da završamo gostovanje sa vama, bilo nam je divno. 45 minuta, stvarno smo uživali, moram da kažem. Evo. Hvala vam također. Pa evo, mogu da me zaprate svi na TikTok i Instagram luciano.secic. Tu sam aktivan i za sve obavještavam tu i kavere i zbacom tu i sve. Dakle, evo, moram da, eto, da pozdravimo i mlađeg Vasića. To je jedna porodica i njegov brat je kako mu ime bre? Sloba. Sloba, njegov brat je to bio. Tsunami Band. Sloba je prošli put bio sa Tsunami Bandom. Evo ga, sad je Deki, a Deki ja znam kad je imao još 5 godina kad je počeo da peva, on odlično peva i svira, tako da Deki, hvala ti što si došao, pozdravi Ćaleta puno. Gorana Vasića, Gileta, jednog umetnika velikog, akademik, stvarno čovjek je napisao knjigu. Mogu ste i sljedeći put da doneseš njegovu knjigu ovde sa najboljim harmonijama. To nema niko takve harmonije. Čuo si sam kako sviraju braća. Ja vam želim svu sreću i eto da, Deki, uživajte, radite. Hvala također. Nemam šta da vam kažem. A mi idemo, ne znam šta je režija spremila, da li imamo neki prilog ili ovde Filip... Vrnjačka banja, brate. Tako je. Anđela iz Vrnjačke banje ili mi? E, pa nemoj, molim te, zato što čekamo goste. Mislim, možem... Pa tako je. Gledamo prilog iz Vrnjačke banje, kako smo se Filip i ja proveli i onda čekamo naše goste i organizatore Vrnjačke banje. Tako je. Idemo na prilog. Dobar dan, dobri moji, lepi moji, gde se nalazite? Evo, mi se nalazimo gde? Gde smo bre, alo? U Vrnjačkoj banji. U Vrnjačkoj banji, karneval, brate. Kad kažu karneval, nije u Brazilu, nego u našoj prelepoj Srbiji, u Vrnjačkoj banji. Došli smo na ovaj party week, moram ti kažem, Filipe, da sam prezadovoljan. Ovde ljudi su nas lepo dočekali, mnogo zelenila, mnogo prirode. Jedva čekam da obiđem ove banje i to malo da se brčkamo, ali koga mi tražimo danas? Idemo u Vrnjačku banju da te vidimo u sisatom stanju. Nemoj da me sad nazivaš tako, da me, jer ja sise nemam. Ja uglavnom, mogu ti kažem, izgledam ovako fenomenalno, zato što vodim računa o svom izgledu, neko ti, brate, da jedem sve živo, da pijem sve živo. Jer ja se normalno, brate, zdrav život vodim. Ja moram napred sa izvinim gledalcima. Ja sam vezao 5 dana, završno sa mojim rođendanom, tako da sam skroz isceđen, koštana srž mi je na 1%. Tako da ću reč prepustiti više Bori da on malo tu priča. Alo, šta radiš to? Slikajte me! Šta radiš to? Ajde! Ajde, Boro! Može! Party week je 13. danas. Ovaj, na bazenima, ovde u Vrnjačkoj banji, dva momka koje, eto, kažemo da će biti, siguran sam, večeras puno, imali su tonsku probu i rekli su nam da se nalaze ovde u centru. Da, Šone i, DJ Šone i Fox su tu negde po centru.
Da, da. Možda ih i sretemo negde. Možda ih i sretemo, ali možda su već i tu. Možda su i tu, jevo. Da. Evo Vrnjačka Banja, direktno ste večeras. A možda su već i ovde. Da, gde ste braću naša? E, moram da kažem, eto, da smo došli ovde u Vrnjačku Banju i moram da pohvalim i DJ Šoneta i Foxa, dva mlada momka, nemoj ni po 23 godine, a samo... Dva mlada, ali perspektivna momka. Da. Šone, mi se znamo toliko godina i ja skoro sam gledao tvoj nastup i mogu ti kažem, brate, oduševljen sam koliko si promenio stil od pre 10 godine. I dalje si jedan od najpopularnijih DJ-eva ovde kod nas, a sad si postao i MC. Šta očekam? Pa dobro, update-ovao sam se. Update-ovao si se, ali to znači mora tako s vremenom, ma, kao umetnik? Ono, puno se radi, tako da sam se već ono, ušao sam u što bi se radi. Mora čovjek da se prilagođava vremenu, ide da. U korak s vremenom, zato da. I opstaje se ove godine. Ajmo se zajedno, jedan veliki letni hit. Hajde, Jugara! Idemo! Jeste prvi put ovde u Vrnjačkoj Banji na ovom festivalu? Pa ja mislim, da je festival prvi put ove godine. Pa prvi put smo konkretno na ovom festivalu, ali... Parti Viko, što ga nama zanima. Da, ali dolazimo unazad godinama u banju, tradicionalno, jel? E se kupate u banju, se banjate, šta radite? Pa i banjamo se, i brčkamo se, ono... Šta možemo, eto, da očekamo večera, Šone, koliki broj ljudi očekuješ? Pa ja mislim, bit će negde 400 mesta. Fox, pesme, šta možemo očekamo da će izaći neka nova pesma, s kim radite, šta ćete raditi? A uskoro izlazi dosta toga novog konkretno i mi smo nešto opet radili, ja izbacujem i Šone solo, tako da nemoj da brinete, non stop radimo. Kako je bilo na Exitu, brate? Bilo je odlično, jedan od mojih omiljenih festivala, pregrš dobre energije, mladih ljudi, dobrih nastupa, velikih umetnika, tako da uvek sam zadovoljan tamo kad idem. Vidimo da te publika obožava, no malo pre su da stali u red, da se slikaju s tobom, a da li više na tvoj nastup dolaze žene ili muškarci? Pa, podjednako, ali bih bio srećniji da dolaze više, i da što još više žena dolazi. Da baci bruseve gaćice. Pa bude i toga. Više brusevi, a ove gaćice malo sad. Im je teže da skinu, znaš, ove tu pred svima. Tako je, Šone, možda nam kažeš, brate, tvoja pesma, eto, sledeća, koja je, ćeš baciti solo ili s nekim? Pa, neću solo. Jer si počeo i da pevaš? Pa, mislim, to je bio neki eksperiment ovaj, pre 2-3 godine. Ali bit ću sad dosta nekih dueta ovaj, u narednom periodu, ima dosta nekih ono, spremljenih pesama, tako da ono, publika neka prati sve to na Instagramu i bit ću... Nećeš one da otkriva, da ne urekne. Da ne urekne, eh. Gde ćete sad naletiti neka turnejica, to je gora Hrvatska? Pa radimo svuda, brate. Svuda, radimo... svuda. Evo mogu da imam malo i da pokažemo ljudima kako izgleda ovde ova glavna bina. Ovde u Vrnjačkoj Banji, to je sa nama i Stefan. To da. Je Tamaris. A naravno, to je Tamaris, to bez DJ Tamaris, nema žurke, dobre. Evo vidite, poštovani gledaoci, kako to izgleda. Ovo su unutrašnji bazeni, kao što je rekao Nikola, voda je od 30 do 36 stepeni, mineralna voda. Gde ste, sinovi? Evo idemo sad napolje. Nema point, ne treba nešto puno da pričamo o ovom spoljnom delu, evo vidite sami, puno je dece, puno je ljudi, dva tobogana, džakuzi. Ali je najbitnije to što je voda mineralna, tako da
To je dodatan plus, nije kao obična voda na ostalim bazenima. Kaže da je topla voda skroz? Pa 30 do 36 stepeni. Koliko bazena ima spolje, koliko unutrašnje? Pa ne znam, rekao je oko 7 ukupno. E, ja mislim da imaju 3 spolja, bazena i 4 unutrašnje. Tako nešto, da, i svaki ima po ovaj, neki džakuzi i tako dalje, i tako dalje. Mogli bi da uđemo malo, ajde uđi Filipe, zakorači malo vodu da vidimo. Zakoračim ja, a? Pa da, ajde ja ću za to. Mesi, ne. Če da vidimo? Kako je voda? Uf, nije, ovo je ladna bre. Gde si sine? Evo Maši, Boro, snimi djecu. Pozdrav. Eto. Kako se provodite ovdje? Šta si rekao? Stani, stani. Ko? Savin. Savin? Savine? Napio se, pazi, nije mogo da dođe. Savin se toliko napio da nije mogo da krene s nama ovdje, brate. Ajde recimo nešto, isprozivaj ga sad. Ka Savine, kako te nije sramota, evo, deca te traže ovdje, nisi došao. Ova voda ima stepeni, ova nije baš nešto topla. E, ova nije topla, izgleda da samo unutra ima... Evo, to je to. Mogu reći da je voda topla, brate, da je vrhunska priča. Nećemo mnogo da vas dajmo da pričamo, jer nema ni potrebe pored ovakvog bazena i uživanja. Pogledajte ljudi kako uživaju. Tako da, Boro, ja predlažem da gasimo kamere i da se malo mi relaksiramo. Brate. Možda me snimiš kako uskačemo bazen. Čekaj, ajde. Evo, ne smije. A? Šta ne smije? Lado ovo. Zove neko, zove neko. Sanja preporuči kako da krenemo, mi smo sad krenuli, gdje idemo prvo da... Čekaj, prvo objasnimo, znači mi smo 5 dana partijali. Dobro. Bukvalno 5 dana. I sad nam trebaju neko uputstva kako da se mi što brže oporujemo i relaksiramo. Pa svakako masaža, sauna i bazen će vas vratiti u život. Kojim reda sad idemo? Pa ako krećete od spa programa, onda je slana soba prva od koje krećete. Ako vam to treba, zbog disanih puteva i... A, čekaj, šta radi slana soba, šta tačno radi? Pa menja 7 dana boravka na moru. Šta se radi? Menja 7 dana boravka na moru. To disanje soli. Koliko da budemo u toj sobi? Pa jedno 20 minuta je sasvim dovoljno. Možemo uđemo sa kamerom da vidimo, ne je teško, a? Pa nemoj da se nešto tu napravi. Pa tamo je mračno, mislim ne znam koliko ćete vidjeti, da. Ništa, dobro, znači idemo prvo slana soba, pa ćemo saunu, a? Da, i dođete na masažu, naravno. Masage i posle na bazenu. Tako je, da. Hvala puno. Hvala ti Sanja puno. Eto, to je bila Sanja, ona mi objasnila sve što nisam znao za slanu sobu. Če se odmude slanu, normalno. Gas, idemo. Dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobro jutro. Vratili smo se, kao što ste mogli da vidite, na Party Week, da kažemo, festival u sklopu karnevala u Vrnjačkoj banji. A nešto će nam više o tome reći, eto, mogli ste malo nešto da vidite kako smo to mi snimili, da vam prinesemo atmosferu. A sa nama je jedan od glavnih organizatora baš od Party Weeka,
Marko Marković, jedan mlad momak koji godinama organizuje, kažemo, žurke i u sklopu organizacije festivala u Karnevala u Vrnjačkoj Banji. Dobro jutro, Marko, drago mi je da si došao, eto, putovao si i ispoštovao si nas, evo, možemo kažemo, kao pravi profesionalac, kao što si bio i domaćin u Vrnjačkoj Banji. Dobro jutro, Boru, hvala tebi što si me pozvao u emisiju. Pa, imali smo organizaciju u sklopu Karnevala za mlađe turiste, da napravimo žurku. Na Karnevalu su bili u centru malo stariji izvođači Bajaga. Ono standardno, ono su bili Marija Šerifović i to. Mi smo pravili za tu neku mlađu publiku. DJ Žurka, bilo je Fox, Šone, Vlado Matović. Mislim, bili su, da kažemo, prvu noć, ste prvi put organizovali ovaj festival? Prvi put, da. Pod ovim imenom prvi put, da. I to je bilo na bazenima, da kažemo, na bazenima, pa imali su malo manje vremena za organizaciju, zbog neke papirologije smo imali problema, pa nismo znali kada ćemo da organizujemo i da li će to da bude dozvoljeno. Imali su manje od 10 dana, tako da ja sam prezadovoljen. S obzirom da festival traje preko 7 dana, ali tako? Vi ste imali... Ne, karneval, sedam dana, festival je trajao dva. Da, vi ste imali to radne dane, sreda i četvrtak. Da, bio baš problem, zadnji dan smo namestili struju. Dva sata pred festival, pred početak. Eto, vidiš, ali meni ovo djelo je ovo... Evo, možda pitamo Milice Savine, kako ti djelo je što nisi mogao da dođeš? Meni je baš krivo, da, sad kad gledam i kroz priču jutros i sve, baš mi je krivo što nisam eto bio u stanju da krenem. Važi, džukilo, bre, se napio, nisi mogao da ustaneš, bre. Nažalost, morao sam da vozim gospodina u 12 sutra. Dakle, sutradan u 12 posle povodne. Da, vidio sam te na TV-u, nisam, mislio sam i ti da ćeš da dođeš. Pa ja sam se iskreno nadao, da, nadao sam se da će biti prilike i da sam mogao da dođem, stvarno bih došao. U 12 sam vozio kolege do kuće, pa sam onda želao da ospao malo, međutim, tu je nastao problem, nije mi nešto spavanje išlo u tom trenutku. Znaš šta mi radimo, brat, sad ću kažem ja izme, pusti on tu sad uja. Mi se tako kanalimo u live-ovima, razumeš, i onda ti moraš, ne možeš na TV-u da kapiraš, nego moraš sve kao da objasniš ono, razumeš? Da, da. I onda ko prvi koga? Eno da Bora Santana. Ko prvi koga? Ovo su i slike. O, kakva slika si na to. Evo, možemo da vidimo i slike, evo kako se... To je moj drugar Nikola Gočanin sliko i snimao sa dronom, Jaca Nikolić, da ih pozdravimo i da im se zahvalimo. Pa dobro. Evo, koliko je teško organizati ovako festival tako za mlade, pogotovo što je sve besplatno u gradu? Brate, preteško, veruj mi. Nije Nije uopšte... Jel stigneš ti uopšte malo da se sprdeš, opustiš ili si sve vreme po stresu? Pa nisam bio mnogo sa vama, znate. Pa uopšte ti ti kaže, dolazi malo, nema šanse, puta sam te vidio. Uvelika glava, nisam spavao. Dva dana pre toga nisam spavao, tako da... kad se završio festival, u petak u menadžer sam u Vajtu, petak bila Breskvica, tu opet sam bio umoran. I subota otkazala Tanja Savić, pa smo pravili DJ žurku. Evo vidimo da su prvi redovi bili jako puni, jako je bazen, da kažemo, dosta veliki olimpijski bazen. Bilo je malo hladnije, to mi žao što se nisu kupali, više je bilo hladnije vreme, ali Bože zdravlje, sljedeće godine bit će bolja priča. A evo, možda kažeš, eto vidimo, prvo noć su bili Fox i DJ Šone, i DJ-evi tu, i DJ Tamarise, kako su ljudi bio odaziv, ljudi isto da kažemo. Baš su se oduševili. Foxy napravio lepu atmosferu, Tamara, naš prijatelj, odlično je pravila žurku. Savine, kako se kaže na engleskom? Za tebi su mi svi pitali, kad će opet, oduševili su, da si onako malo ubio. Da, pa drugi dan, eto, ja sam nastupao pre Vlade Matovića i ja sam mislio, ajde, trebao si više, stvarno. Ja kada sam, evo, neka kažem... Nisam znao da znaš ono sve da sviraš i to. Da, oni nisu ljudi, na primjer, znali da ja imam te... Ja sam mislio ćeš ti samo da pevaš one dve pesme. Da, mi smo se dogovorili da ja kokicu otpevam i da otpevamo Crnu Golubicu. Međutim, kad sam otpevao Crnu Golubicu, moju obradu, u mom stilu, to su svi, to je ceo stadion pevao. Mislim, ceo stadion. Pokazat ću ti snimke posle. Imamo snimke, to meni je žao. Pa da, to sam pesmu obradio 2013. još. Kad sam udario miks posle ovih stranih... Eno ga Filip Đukić snimao. Da, Filip je snimao. Ljudi su se stvarno oduševili i meni, ja da sam vidio sada je dobra atmosfera. Meni je žao, eto što nisam možda malo duže svirao. Ova slika ti je top, mogu ti reći. Da, izbaću i na Instagram odmah. Na Instagram. Odmah, brate, Instagram. Eto, da obacimo i moram da kažem da ste stvarno bili odlični domaćini i s obzirom da se nismo dugo ni nešto vidjeli sa tobom. Nisam ni stigao sa vama da idem u terme, došao sam bio na kratko, vidio se sa Foxom i to je to. Uglavnom, mladi dolaze sa strane, dosta ljudi bilo iz Trstenika. Više je bilo sa strane nego iz Banja. Iz Kraljeva su ljudi čak dolazili. Pa evo, kako ste to
tako organizovali za kratko vreme da ljudi znaju da je taj Party Week baš... Brate, pomogli su nam, imamo u svakom gradu oko nekog, da kažem, influencera što su reklamirali, sponzorisane reklama, marketing, vi ste reklamirali, hvala i vama puno. Jeste, to moram kažem... I Vlad i Fox su isto pustili sponzorisane reklame, tako da... Da nije ni malo lako to... Bilo bi više ljudi nego na centru, tad bio, ne znam ko je peo, valjda... Mogu da se setim sad, bio je koncert neki. Jeste, u Vlada, sutradan, 14. kad je bio... 13. i 14. bio neki koncert. Jeste, Van Gogh je, mislim da je bio. Da, Van Gogh da je bio. I to ljudi, to je na... Ali opet smo uspjeli da privučemo za večer, ne znam sad tačnu informaciju, 600-700 ljudi. Jeste, ali karneval je to kada je u gradu, to je na... Kako se to već kaže, to je besplatno, tako ljudi dolaze. Da, na trgu da. Na trgu je besplatno i ljudi dolaze na taj koncert i jeste bilo i puno. Ja moram vama da čestitam na tome da je uopšte nije ovo u centru grada. Da, malo je dalje od centra, bazeni su baš na kraju promenade. Ima 5 minuta i bilo je malo hladnije, nije ovaj... I to je bilo ladno, brate, ja sam ponovno, ja i u majici, sva steće pa sam ponovno i onaj sako, onaj... Avimus. Da li možemo da očekujemo to što neki festival, neku organizaciju, šta vi sve organizujete? Mi planiramo ovako nezvanično da kažem, i to ću da te pozovem sigurno u avgustu, da pravimo nešto ponovo. Ne na bazenima, nego na malim terenima u Vrnjačkoj banji. Bićete moji gosti sigurno. E, super. Pa festival... Kako nezvanično saznajemo. Da. Pa planiramo da bude ili žurka 2000-te ili da bude isto nešto ovako kao festival, pena party ili to. To bi bilo to. Reci, planirate da budemo vaši gosti. 2000. Može Milica da dođe da ovaj trbušni ples. Podrazumeva se. Jeste zakačili one katance na mostu ljubavi? E, znaš da ne snije odvora na most? Kažem, ta Filipu ne treba za tebe, još si mlad. Znaš šta? Ne, to je da njih dvojica da premoste. Da premoste lakše sve ovo. Niste, znači, okačili katance? Pa nismo. Žurili su sad, ali u augustu su ponovo oko nas. E, pa dobro, na nadam se. Povešu Milici i tebe da zajedno okačujemo katance. Nemoj, molim te, ja sam zauzeta. Aha, to! I da bacite ključ u vodu. Čekaj, je li to blizu centra bio taj... Kod Vrapca, onda je ona gde je... Gde je Gočko. Maskota, gde je Gočko. Nisam vidio to. Kako, veliki most onda je. Tu je počela prva godina La Festa. Tu? Baš tu, da. Zato si zove La Festa. Ja sam bila davno u Vrnjačkoj banji i mogu reći da je stvarno lepo. Sad je još lepša, mnogo je izgrađena, mnogo preuređena i to. A šta ljudi mogu, eto kad dođe mladi, pogotovo u Vrnjačku banju, eto kaže na odmor, šta mogu da... 12 km. Šta treba da obiđu, gde treba da idu, kakve su to vode, terme, kakve su to lekovite vode, šta je to? Ima 5 ili 6, ne znam tačno, lekovitih izvora, japanski vrt, hoteli puno imaju, most ljubavi. Ali uglavnom, eto, gde smo mi bili... 12 km od Vrnjačke banje, planina Goč, isto mnogo lepo i nju preuređuju sad. Jeste, eto, trebali smo... 12 km samo, 15 km. Baš nismo imali, ne vremena, nego nismo bili... I jezero ima veliko na Goču, to je lepo. U stanju da mi to obiđemo, ali eto, bili smo u Vrnjačkim termama, eto, možda nam kažeš nešto i o tome, mi smo se to lepo proveli i stvarno je, kažu da je ta lekovita voda. Jeste, da. Termalna voda, to radi i zimi, leti, lepo je. Jeste popasili glav? Da, topla je voda. Što? Pa da se lekovita... Nas me zanima, videli smo sve, brate, i saune i masaži. Kako mi gledate? Nisam vidio depilaciju. Savinu treba brazilska, ako ima nešto tamo na popust, nešto se sredi. Znaš šta, ja sam ranije... Čuo sam da ima, moguće da... Radio sam kao asistent za brazilsku, znaš, ranije. I onda on zbog toga to govori. A samo za plus 70. A ne znam, brate, nije mi trebala, stvarno, vidjet ćemo. Reci mi, kako si došao na ideju da organizuješ ovako jedan... Pa već 3-4 godine, drugar i ja, Miloš Janković, nije mogu danas da dođe, Gringo, on i ja to pravimo, već 3-4 godina... Baš taj, 3-4 godine pravimo već žurke i jedno s oku sedeli na piću i... Brate, mogli bi da napravimo na bazenu. Čekaj, vi sad tu trebalo da napravite i kako to, ko to financira, od koga tražite dozvolu, kako to ide? Pa tražimo od sponzora Heineken, da ih sad... Ne reklamiramo, dobro? Da ih ne reklamiramo, imamo pomoć, malo smo uštedili od tih žurki što pravimo. Imamo od opštine pomoć, podršku, odnosno. I to dozvoljavaju tako da se to organizuje, da se okupi, koliko ljudi bude? Za običnu žurku ili za festival? Za festival, za festival. Za festival ove godine je bilo oko 600-700 ljudi. Po večeri. Znači, za 2 dana prošlo preko 1000 ljudi. Kako je Breskvica napravila atmosferu? Pa, slabije nešto ove godine. Stvarno? Slabije? Slabije. Stvarno?
Da, da li su se to ljudi zasitili ili šta? Dobro, sad su moguće, moguće da su se zasitili, a i tad je neko na centru isto bio jak. Na trgu je isto ta neko bio jak, ovaj peo je, pa možda zbog toga. Da. A mene zanima da Savin zna kako se kaže breskva na englesku. Kako, ne znam. Pitch. A kako se kaže onda breskvica na engleskom? Pa, pitch, pitchy. Eto, nešto smo saznali od Savina, nisam znala. Pa da, ja sam eto saznao baš da je Love Fest dobio naziv Love po mostu. Eto, sad sam to saznao. Po mostu? Fenomenalno. A ja mislim po pivu. Mislim da je, misli, sad ne znam tačno, da da je to u prve godine došao ovaj MTV. I onda su tako ovaj napravili. Sledeće godine su pravili na amfiteatru i onda su počeli se širiti to. Može se i mi toliko proširimo. Da će Bog, što da ne, da će Bog. Tako, pa sve će... mora sve polako napraviti. Mi očekujemo sledeće godine mnogo ozbiljniju organizaciju, mnogo bolje gostovanja. Dobro, prva je prvi put. Sad. Boro, ne bolje od tebe. Da. Da ćemo i tebe ponovo obavezno. Hvala, puno, jedno čekam to. Nadam, bit ću ja tu, pa će to bude top. Da, i ja isto. Na obavezno. Da, moguće sami da tebe i mene ne zovu nigde. Ne, ja sam, ne, hvala, ja sam, ne, ja sam bio pozvan, hvala najiskrenije. E, znam, zašto ste zovu, u avgustu ćemo da pravimo. Početka niste tebe dijete nigde i onda sad kad ste videli kakav je provod i kako nas ljudi dočekuju uvek i kako se mi lepo. Ne, ja sam hteo, ne, mora da se ovde malo ogradim. Ja sam stvarno hteo, nisam bio u stanju, nije bilo dobro stvarno. I ja isto, meni nije bilo dobro. Nisi ni bio tu, mislim da. Tanja meni Sarić nije bilo dobro. Tanja Sarić odkazala u Lajtu, ovaj, u Vrnjačkoj banji u subotu, ovaj, zato što, ne znam, prehlađeno. Da, Tanja Savić... A prepuno je bilo, bilo bi preko 1000 da, ljudi. Da, sigurno Tanja Savić, gde god nastupa, uvek bude puno i ljudi su prezadovoljni. Tako mlada, tako mlada. Da, da, da. Ali evo, Marko, možda nam kažeš, dosta si, eto, u, dosta ste, kažeš, ulagali, taj, to bitno, taj marketing, bitno to... je prvo, to je pod jedan. Pod jedan je marketing. Jer to ide od usta, šta je, pravite plakate uglavnom? Sve, brate, flajeri, plakati, sponzorisane reklame, lepe drugarice da se snime, da kažu da je žurka tad, da se ukačite na story, ripostuje. I šta su da rekli? Smaram tebi da se snimiš, da kažeš. Ako neka pomrama je to bilo, eto, i zadovoljstvo da snimimo. Gde ste ono snimili, bili u žurka... Žurka zadruge, da, jeste, da, Filip, da. Ja smo to snimili da. Baš onako kako... Da, kako ste najavu imali, matur. Da, tako je. Da, imali ste stvarno i full najavu i stvarno mogu da kažem da ste nas lepo i dočekali i da stvarno u Vrnjačkoj banji je prijatno bilo, ali šteta... Meni žao što nisam mogao više da budem sa vama, ali kažem, u avgustu 2000-te ili Pena Partića bude neka žurka, nešto ovaj... Ovo je samo nam javiš ranije da budemo tu. Obavezno. Da, moramo da vidimo, da imamo neke putešestvije koje moramo da odradimo. Obavezno. Tour de trans. Neke egzibicije. Tour de trans. Tako da će to biti... Tako smo ga nazvali. Ugosit ću vas sve, svi da dođete obavezno. Obavezno, da snimit ćemo to sa celom ekipom. Eto, ako imaš još nešto da nam kažeš, šta je, eto, vama sledeći, kažeš, taj sledeća žurka, sledeći mesec, kao što je 2000-te ili sve na partiji. Još ovaj, razmišljamo, pozivam vas i sledeće godine da dođete na Party Week. Hvala svima koji su bili deo organizacije, svima koji su pomogli. Hvala Red TV-u, Filipu, tebi, Tamari, svima što ste pomogli. Da, nema na čemu, možda brate. Zola sledeće godine da nastupi. Ne, nismo još razmišljali. Polako. Da, Zola će možda bude i u zadruzi, ko zna šta će biti, kako će biti. Ali evo mi moram kažem da pitamo Filipa dok je stigao i šta nam je Filip napravio da vidimo da nešto zaposlužimo naše goste. Brate, ja sam sad trenutno kod Slavije. Ček da imamo ovako, opa, Đurđo. Brate, kakva sam... Kružni otok, a? Kakva sam ti dao recept čoveče, kakvi sendviče spremaš? Pa, brate, ja ne znam šta je... Šta ti je, dečko, ja, dobro, sve ćemo ovo nije snimljeno. Polu pržnica, polu sendvič, polu jaje. Polu kokoška. Polu, o, pazite kako sam ja, koliko sam se uigrao, brate, ovo mi je tek treći sendvič. Tek? Šta tek, bre, pogledaj šta sam sve napravio, jev. Mogu ti reći, imam vremena. Da, brzo si to sve uzeo da spremaš, meni je odavde miriše odlično. Izgleda ti si pravio Savine, tortu samo prozivaš, 4 sata. Da vam kažem nešto, torta je ispala vrhunski. Ne što znam, kaže, što je brzo, probali. To je kus. Treba na tenane, to toliko vrhunski da je niko nije probao, brate. Ne, zato što niste hteli. Ali, Boro, kako su ispale tortilje? O, molim lepo. Ludilo, ludilo su tortilje. Bilo žalno što nisi pojao celu. Morali smo da uslužimo našeg gosta Tomare. Hoćeš da probaš, moraš obaveza da probaš taj specialitet. Naravno. Borin recept fića kao kuva. To ne može da bude... To još nisam vidio nikada. Kunem ti se, brate. Savin je imao neviđenu tortu, niko je ni video. Da. Da. Ti možeš da veruješ da je čovjek napravio tortu i odneo je kući. Ja, znaš šta se desilo? Pazi, mom ocu rođendan, taj dan. Ja imam spreman tortu. I spreman tortu ovdje za sve. Međutim, morao sam da idem napolje. Možda sam morao da odradim na terenu, znaš. Igrali smo na dva gola. I u tom trenutku kad se vratio, torta je ostala u frižideru, niko nije uzeo.
ja rekao, neće ovaj da ostavimo tortu, razumeš, ja uzeo i pono, torta je bila vrhunska. Eto, kad budemo u avgustu, ako budemo bili, napravit ću tortu, pa možemo. Obavezno. Evo, ja moram da kažem da su naši gledaoci aktivni i da nam pišu poruke, pa da pročitamo neke. Kaže, dobro jutro, lepo vas je videti, naročito Micu, lepoticu. Vidi se da ste dobro provela u Egiptu. Molim te, Milice, ostaje broj telefona nekog travara. Ako budemo uspravo da nađem, verovatno misle na... ove što rade sa travom? Ne, nego na ovog što ti sad doneo Bora. Travu? Kakav travar, bre, zove Jacksona je. Ovog što pravi ove biljke za... Za travu? Ko je što... Ha, ne, Neša. Neša, aha. Neša iz Pančeva. Pa to je Bora zna Nešu. Dobro, pozdrav za sve, Milicu posebno. Luciano dobro peva, hoćemo još. Milice, ti si Bog, kaže Milica, pa sigurno čim sam imenjakinja. Dobro jutro, setan rad, konačno se tu kaže Bobi. A bilo mi je jedna zanimljiva, kaže ovako, dobro jutro, dobar dan, karavan, red tebe, aj fičko peticiju da i vas produže kao i zadrugu, šta da gledamo, molim vas. Aj bre, bešte bre, idemo na odmore bre. Moramo malo i da odmorimo bre, alo bre. Dragi i predragi i predraži gledalci, imamo i mi dušu, molim vas, mislim. Au, al će da gori leto ove sezone. Idemo, kaže, bre, ima Tour de Trans, imat ćete kratkometražni film. Kratkometražni film ćete imati sigurno snimljen. Znači, krećemo iz Beloga grada, opa, dole, Čačak, Podgorica, Ada Bojena i penjemo se gore. Opa, preko Zagreba i ponovo kroz Novi Sad, vamo do da. Beloga grada. Savin me gleda, već vidim da izblede u faci, već ga vata trema, već vidim da će biti tu. Biće teško, bit će 0-3, da. Što bi... Sema, ali Savine, ne daj se, još si mlad. Da, ne, izdržat ćemo tih par dana koliko budemo išli. Koliko smo rekli? Dve nedelje? Pa tako. Biće nam, biće lepo, kogod želi da pogleda taj video, to će biti snimljeno, biće montirano. Fića nosi, kaže, laptop, kaže, prebacivat ćemo sve se nosi, na vreme. Brate, laptop, iPad, kamericu, sve će biti to zabeleženo. Moram da pitamo reći dok se trebamo, da će Filip da stigne sve to lepo da napravi, da usluši naše gosta. Naravno, evo. Hoće, kako neće. Evo, tamo dok se vi, Boro, slika, da vi vidimo šta je Fićko. A, parmezanko, a? Pa molim lepo. Može. Molim lepo, kako ne? Parmezan? Evo, kažu, pozdrav, imate da se pretvorite u jaja, svaki dan jedete. To je zdravo, to je zdravo. Proteini, vitamini. Svaka čast za pesmu, za ovog dečka malo pre što je bio. Pozdrav za tog momka u studiju, kaže S.I. za tebe, eto, pozdrav. I još jedna poruka, kaže Fićo sa farme, evo poslali su sliku, ali dobro. Wow, evo, stigamo. Probaj, brate, hoćeš čili preko? Obavezno, obavezno. To, pa ti si imao. Ne se zbog Bore, ja stavljam čili, tu bljuje vatru posle. Ma dobro, nemoj ti zbog mene, nego brate, nego naš... Na jednu sam. Na jednu? Pa da. Evo, kako se zove, ima kečapa posle, ja ću malo kečapa. Nema kečapa, brate. Čudi me da nema. Evo, Mare, molim ti, probaj. Šta sa farme, bre? Kakva je specijalitet? Poslali su sliku neku tvoju sa nekim devojkom. Šta? Kako je? Sa farme. Ali... Laži, vidi u leto moljac. Kako je s devojkama? Šta kada su, Mare? Vrhunski. Brate, da li ima Vrnjačke banje takve sandviče? S devojkama sam sam. Šalim. Nisam još jeo. Filip je oduševljen ovakvim sandvičima bio u Vrnjačkoj banji, najao se lepo. Da, pocijepali smo se. Da, ali ja sam jeo kupus sladak. Meni je jako drago da je ta manifestacija uspešna i sigurno sam bila uspešna još da sam ja tamo bila, ali nema veze. Svakako svaka čast na postignutom uspehu, a to i naše drage kolege su napravile odličnu atmosferu, naši tigrovi, leopardi, zebre. Da, ste bili u zebrnim ili kad ti igrasnim? Koji ste bili delili? Ne, sad je Filip bio u zelenom gore. Zato što ja sam bio normalno obučen, zato što sam sad čekao, imao sam tu organizaciju da bude sve kako treba, jer smo bili malo, zna i Mare da smo imali problema s stomačak, ja i Filip. Tako da nama je žao bilo što nismo ostali do kraja na svakoj žurci. Ali eto. A mi smo se, Boro, svi otrovali isto, s tim što je mene otelo rani. E, baš mi vas je žao. Od alkohola, od čega? Da, da. Od rođena, nakon Filipa. Jeli smo roštilj koji je gazdu spremao. Da, pa sve ti onda ja... Joj, brate! A ja ne želim da vam kažem šta sam ja probala u Egiptu, a nisam znala da je to. Posle sam prevela na englesku. Stvarno je dečko, je stvarno došao na rođendan, ali svaka mu čast.
ko domaćin uzeo da spremo one roštilj, sve uredno, znaš, ljudi nešto beže do onih obaveza. Po jedna pa kog stignem posle. Stvarno, stvarno lepo to odradio, ja se nadam da nije od tog mesa, da nas nije od tog mesa Boro sve ono strefilo, nego da je od nečeg drugog. Pa da. Da, ali mi možemo, dok ja ovo probam, da poslušam jednu pesmu od Pič, od Preskvice. Idemo. Pa se vraćam. Breskvica, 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 gde su Breskvice, tu je i doručak Filip koji nas sprema. Ja moram kažem da sam probao ovaj sendvič, da sam zadovoljan, prezadovoljan i nikad se bolje nisam osjećao. Mare, ti? Prezadovoljan, stvarno, svaka čast. Sabine, čili, ne čili? Da li mi se čili? Ajde bre, reci. Ne čili, ne čili. Ma nisam čile još uvek. Ili nisam iz Čilea. A i ne... No, naš kao chill. Evo za srpskog bulverina. A, hvala Dino. A ovo što ne vidite ispod da mi da ovu, ovu verziju nije ne, kod mene, kod mene. A kod tebe, vidiš. Htio sam baš da pokažeš. Ne, sad... ne, mnogo bolje miriše nego što izgleda. A ali je preukusno. Da je ukusno. Je preukusno. Preukusno, ja sam oduševljena, stvarno. Tvoj recept, svaka čast. Dođite na Borine prženice, pošto je on jedna prženica. Pravi ili dobro ove prženice, tako da sam sigurna da će ove prženice da dođu kod dvore na prženice. Pošto tako prženice. Je, da, ako ne dođe kod mene, tu je Milica da, da te izdinsta lepo. Micika to lepo radi. Da ti napravim pire krompir od mozga. Jeste, Micika danas, već danas ima već Savine, praće udarac. Savine, šta ti je debilu? Danas ono... Vrati, alo! Savine! Šta ti je? Što radiš, vrati se. Moram da uzmem. E, stvarno ste neozbiljni i ovo ne može ovako alo, da izgleda imamo gosta, emisija jutarnja. Alo, šta ti je, bre? Znači... Naš gost je ovde domaćin, kao prvo. Viš nisi pričao s čovekom ništa, Savine, nisi nju se izvinio čovek. Ne, vi ste bili kod njega kad je on bio domaćin, a sad ste vi domaćin. Savine, šta ti je, bre? Molim ne, te, da krenuo sam po Viljušku, teo sam Viljušku ne, da uzmem da probam ovaj sendvič. Pozovemo da se osjećajem kod, ovde kao... Kod svoje kuće. Kao kod svoje kuće, kao mi kod njega, da malo nešto pojede, da popije. Malo da mu se zahvalimo, eto. Reci mi samo, da li pratiš reality? Skoro ne uopšte. Ne? Ne. E, pa teo sam te pitam, pošto ti piše princip na toj majici. A to je brend za majicu. A, rekao, da li imaš neke principe pa da nam kažeš? Ne, pa ne, nosi je iz principa. Nosiš iz principa, ali tako? Iz principa, sve. Mission complete. Ali Savina će te gledati u zadruzi 6, već ima devojku jednu iz zadruge, ali nećemo otkriti ko je u pitanju. Irma, Irma. Još uvijek se zapravo pregovori vode oko honorara, da znaš. Tako da nećemo sad otkrivamo... Da li će za džabe ili honorar? Da, da li ću za džabe ili... U stvari, da li će biti kao i sad ili će imati neki dinar od ovog šanse? Ne, neću biti, nemojte da pomislite Savine, svašta, molim Savine, si promenio broj telefona posle karaoke? Nisam, zašto? Jel te ne zovu više? Niko me nije ni zvao. Ne laži, bre. Niko me nije ni zvao, dao je pogrešan broj. Možemo da ponovimo još jednom, Savine? Ne, moramo da ponavljamo pogrešan broj, još jednom. Dakle, svi koji želite da znate kako ide Savin broj, pogledajte reprizu karaoka. U zadruzi imate nemojte na YouTube. Nemojte gledati reprizu. Sad možete pogledati reprizu, a ne morate slušati baš o brojima. Previše možete jednostavno samo da gledate i uživate u muzici. Kad smo kod muzike, na festivalu je bilo DJ-eva i tako dalje. Rekao sam i 2000-te će biti sad u avgustu ili Pena Party. Ili Pena Party, što je, da vidimo zapravo, šta je veća zainteresovanost. A šta, ko će biti muzika ako je Pena Party u pitanju? Mislim, to... DJ, komercijal, ovo sad standardno što se sluša najviše. Ovo sad Preskvica, Jala, Jackson. Aha, to. Ja glasam za 2000-te. To su pa neke nije moje. Bilo, nije bilo u banji, a hteli bi da probamo to nešto novo. Mislim, će biti top. Mislim, će biti mnogo veći... a bolji ambijent... Pa stavit ćemo ono na Instagramu kao glasanje i to, pa vidjet ćemo... Bilo bi lepo i Jacksona pozvati, da je... Bio je, bio. Ja kad sam pravio prošle godine, ili prepože, sad ne mogu tačno da se setim, zvali smo Jacksona. Kad sam bio u organizaciji za jedan festival. Ne, se kustovite zomi, sa gazdanje... Bio je sa Cojom i... Ne, samo Coj je on. I to je te godine bio Nući, kad je bio... Kad je izbačio ne dve pesme, Uđi na va i Bebo. I Bebo i to je... Da, baš je bilo puno. Pa daj nam paš jedan. Pa daj, nismo... Stvarno je mnogo dobro ovo. Da, Tanjer, gdje ti Tanjer? Pa ruku, iz ruke ću ja šta, to je top. Iz prve ruke, Boro, a? Pa ti si uzmi. Pa da. Ujebate. Pa nema ve, uzmi me Tanjer, Boro, bre. Pa da. Da, ja moram kažem našim gledalcima da, eto... ne, hvala, dosta mi je. Malo sam više jela u Egiptu. Ovo je tako da mi je sad ovo... Moramo da se vodimo računa. Da je ovo dovoljno. O liniji za leto. Držim liniju. Da kažem da će biti ovo zanimljiva nedelja i zanimljivi gosti. Jedva čekam četvrtak i našu dragu gošću Sanju Klisarić.
koji će ovdje odgovarati na neka ključna, onako, životna pitanja i potići ćemo neke teme. Ono što želim da vam kažem, da malo budete aktivni na Viberu, a to niko nas nije ni zvao ovog jutra. Jes, ja sam tam javio. Nek zovu Sofi. Ti se nisi javio. Aha. Nek zovu Sofi. Dobro. Ali svakako možda pripremite eto pitanja za četvrtak, koje teme želite da obradimo sa Sanjom Klisarić i još svakako će biti zanimljivi gosti. Danas je bilo zanimljivo, meni je vreme baš brzo prošlo, ne znam za vas. Pa kako ne, 3 sata? Pa meni vreme je od 33 godine prošlo ovako, nisam ni osjetio, bukvalno. Znači, vreme leti, a i zimi, što bi rekli, Mici isto. Malo leti, malo zimi. Ne, nemoj me zovete više Mici. Znači... Ali to je sad prešlo, vidi, kao što smo vjesnu, znaš, šta ćemo, znaš. Jeca je postala vjesna. Zavini ljakse. Jel kažu naša Mici? Pa pazi. Pa malo i moja. Pa malo, da. A znaš, evo, pa nema, to je sve odmila. Bore. Odmila, odmila. A tako? Pa dobro, da, nema veze. Sad ste joj nešto kažem, ali sam skroz zaboravila, tako da eto možeš ti da ponoviš gdje mogu eto, ljudi koji žele da učestvuju u festivalu, možda neki sponzori, možda neki pevači, kome da se jave, gdje mogu da te nađu? Pa mogu direktno na festivalu, odnosno na Instagram stranici partyweek.vb i odnosno mogu i meni, broj 1 Marko Marković na Instagramu, da vidimo ko je za saradnju, ko je želi, eto, može da se javi. Da doprinesi da festival bude već sljedeće godine bolji, pone tamo još bolji, odnosno da napreduje, pa da doživi veličinu Lava Festa ili možda Exit ili šta već. Jeste planirali u nekom drugom gradu da napravite Party Week? Za sad ne još. U stvari imamo ponudu u Kruševcu da pravimo, imamo tamo prijatelje. Već su nas pitali krajem augusta tamo da pravimo, a na bazenima isto, pa da razmotrimo još. Morate, možemo ti damo ideju. Festival u Švajcarskoj, kao Guča se zove, i gde su oni to proširili. Isto, Bogu hvala, i sljedećeg godina ćemo tamo imati nastup. Oni su isto oduševljeni i oni gledaju da širi u druge zemlje. Da imaju svakom gradu. Da, kao, mislim, u Švajcarskoj samo će biti u Cirihu, a ovo će njima biti sad, pošto je nekim drugim državama, Nemačka, Austrija i tako dalje. Tako da bi vi mogli, eto, imati Party Week, mislim da je to i odlično ime i dobra organizacija vaša da organizujete u nekim drugim gradovima, gdje sigurno sam u okolini gdje bi sigurno prošli to. Imamo ponudu za Kruševac, samo da razmotrimo, da imamo kako nam se poklapaju uslovi i to sve, pa postoji mogućnost. Eto, moram da kažem, eto, danas je s nama bio jedan od glavnih organizatora Party Weeka u sklopu karnevala. Sad imamo organizaciju u četvrtak u Kragujevcu, odnosno Petrovac, Đani, tu su me zvali, tu sam organizaciju isto. Đani koncert je kao neki vašar, da, pored Kragujevca, Petrovac. Eto, možemo i to da ispratimo. Filip je napravio ove sendviče vrhunske, mogu kažem da sam prezadovoljan. Najao sam se, za mene ovo za danas za dosta. Ali nije nam režija pustila aplauz taj. Da čujemo. Hoće nam čujemo aplauz za sendviče, molim vas. Zato što su odlični. Ja neću previše idem, zato što idem poslije na svadbu. Svadba je ponedjeljkom. Tako je. Ali idem poslije na svadbu pa ćemo malo da se... Evo, dobije. Onda mu uzmi to. Ne, hoću. Ali vidi, a ko je zagrizao? Šta misliš? Sofi. Evo, odlično. Što si stavio unutra? Si stavio nešto u moj sendvič? Svaki put stavi nešto. Garante nešto, svaki put stavi nešto. Bijeli luk. A jesi, brat. Kako meni? A znaš da sam mislio da je... A znaš da je dobro? Bijeli luk ide sa piratima. Ne, dobro je top. Ali da pričaš ljudima na razdalji od 5 metara. Znači, više nego za koronu. Da. Da ti ljudi, kažem nešto. Ja sam dobio neka pitanja, eto, mogu vam postavimo. Dobro, ajmo, pitanje, neka pitanja, možda učestvuje i Mare sa nama, neke letnje, da kažemo, ako letnje pitalice, pa evo, krenut ćemo od naše gozda, pa od naše Mice, pa sve tako, sve tako krug. Kaže, omiljena letnja poslastica, lubenica, kuvani kukuruz, krofna na plaži. Lubenica, definitivno. Lubenica. Još uz nešto da vidi lubenica. Rasklađuje ono. Hvala, Milice. Pa normalno, lubenica, ja sam za voće, lubenica, grožnje, sve. A što nije lubenica na plaži? Da. Filipe, ti? Lubenica u svakom pogledu. Pa jeste, brate. Meni isto lubenica, sad ne znam za Savina. Savin je ti? Šta kažeš? Imam babu, ali nemam dedu. No, lubenica, kuvani kukuruz ili krofna na plaži, brate. On bira specijalitet od Filipa. Lubenica, ovako, krofna na plaži neizbežda. Barem jednu. Či kad odem, to mi je... Ako odem u Grčku, krofna na plaži... Krofnice, Krofnice, da, Krofnice. E, da lako, da. Mades.
Da, e, da. Evo, kažu, za mene je najbolja plaža, kažu, pesak, šljunak, beton. Po. Pesak, be. Pesak, ali onaj neki lep. Sitan, sitan, ali onaj, pesak. Kao brašnasti. Kao boja, još da bude beo. Beo. Da. Šta kažeš ti, Marija? Pesak, pesak isto. Svi vole, pa da, ovo mislite. Svi vole pesak, ovoj. Ti, Savine, beton mol. Šljunak ne može se hode lepo. Da vam kažem nešto, može sve ako je društvo dobro. Najbitnije je da ste dobrim ljudima koji vas vole i koji će tu da vas razvesele. Čime da ga gađamo, davde, molite. Da li je beton, da li je pesak u bubregu? A tako? Bolje pesak na plaži nego u bubregu. Filipe, ti je vrata, on neće da odgovori, dečko, nije normalan. Kako vatam? Šta si pitao? Pesak, bre. Pesak. Ali ne u bubregu, nego ovaj. Na plaži. Isto ja sam za pesak. Obožavam pesak, nekako možeš da igraš i futbal na pesku, na plaži. Može da ti zatrpa neko u pesku. Pa može, da. Pite to neko ko ima u... bubregu. Da, pa dobro, nije to čuti. Evo kažem, šta je za vaš najbolje letovanje? Hotel, all inclusive, apartman ili kamp? Uf. E, kamp. Mogu ti reći da sam bila u kampu i da sam se ludilo provela nikad bolje. U, tamo... I da je onako mi bila najjača žurka tad kad sam bila u kampu. Bila si sad all inclusive, ništa vidim, neki utisci. Pa ne, all inclusive ti ono već, zanimljivo ti bude tri dana, ono jedeš kao stoka, ne znaš više šta ćeš da jedeš, da li jedeš od dosade ili ti gladne oči. A ovaj, ima to svoje prednosti, a ja mislim da je najbolje kada si slobodan, kada si svojim kolima, možeš da obilaziš šta hoćeš, da jedeš šta hoćeš. U stvari to je all inclusive. Kad imaš... finansijskih sredstava da možeš da ideš da jedeš po restoranima koje hoćeš, to izađe naravno skuplje nego all inclusive. Sigurno da na moru naročito izvojiš za doručak, ručak i večer u nekim, eto kažem, normalnim restoranima plus smeštaj, plus ležaljka i dva suncobrana piće, to je sve, ja mislim, mnogo skuplje nego da platiš. A ne, ja nosim svoj suncobran. Šta si ti više, Savine, znači si? Ja nosim svoju sofu. Da li sam zoli inkluziv ili kamp? Ili apartman. E, Savine, sveš kad smo bili u Buljaricama na kampu, brate. Ladno si bio u Buljaricama. Kad si ti rekao kako volim ove bulja, bez rice. Da, bez rajsa, bez pirinča. Pa ona riba ostala trudna, ona tvoja, jebac, sva, dobro smo se izbukljeno. Ne vredi, ne može, lik je neozbiljno. Ali moram vam kažem, na kampovo sam kao klinac, onda sam išao po apartmanima i sad završam s all inclusive-om. I sve sam prošao i nekako mi je to kampovanje bilo slađe. To je neka porodična varijanta. Ono, namažem paštetu, paradajz, prijatelju. Jeste, i ludilo je. Udri me do zore, najedem se, razumeš? To što fali. Odem, plivam, vratim se, trčkaram, ali sam bio klinac. Tam mi je sve bilo lepo. Ti, Mare, kako je? Pa, ja bi izobrao apartman. Da, možda sa društvom, muzika, poslije plaže, poslije... U apartmanu, zezanje. Da, da, da. Ja sam bila u kampu, onom, preko puta Splendida. Znaš, ono kao, možda se taguješ u Splendid, šans. Tu je moja drugarica, ima te apartmane i kamp. Onako, one kućice, ali imaš one tako kuće, ali imaš i ljudi koji dođu i sa prikolicom. Ja sam isto za to. Znaš, Boro, mi dok smo igrali futbol, na primjer, Fić je nosto kampovao, ali u offside-u. Mrzilo ga, razumeš, da se vraća nazad, lik je kampovao. Da, reci, Boro, izvini. Pa ja sam, eto, kažem ti, nešto me all inclusive ne radi toliko, dosadan, stvarno mi je dosadan. Probao sam i kamp i apartmane, pa i ja sam više za tako apartman neki, za te znam. Kamp mi je, znaš kako, malo mi je nekad, i prošao sam kamp, i dobro mi je bilo, ali mi je ostao u Buljaricama u lošem sećenju. Stvarno si bio u Buljaricama. Kamp je, brate, kad si klinac ili pozadinac. Da, klinac ili da. Ali evo, kad kažu leto u Beogradu, kako neki doživljavaju leto u Beogradu? Kažu Ada, bazen ili splavovi? Evo, Mare, mora tebe pitati. Pa splavovi, možda idemo sad za 2-3 dana sa drugarom, što sam došao sa njim. Tako da izabro bih ćeo slavim. Da, da. Zovi nas. Zovi nas. Čekaj, Boro, ja si misli na kao izlazak uveče? Pa naravno, leto u Beogradu. Ti u smislu splavariš ili... Ono kao, izlaziš i ne uživaš? Ne, izlazak, žurka. A žurka, to sve. Čekaj, se ovdje misli na što? Pa sve, brate, ala, pa gledaj, brate, u leto, neko zamišlja Beograd noću kao leto. Da, Beograd. Da sprda se, zezda se, splavovi s jednog, drugog, trećeg, razumeš? A neko, ono,
koji je tu kao na Adi Ciganli, gde je skuplje nego na Monte Carlo. I onda, brate, ili na bazenu... Čuo sam da su ležaki dva soma bez čepija je. Ma beži bre, ja ne... Pa ne, evo, realno da odeš na neki bazen koji košta 2000, malo dalje da izgleda, to bi treba automatski odmah 4 za gorivo i vamo tamo i plus da jedeš... Šta 4 bre? Pa ne ideš u ništa, ba... Pa ne... 2 plus 2 je 4. Evo, pitam, pričam za neki bazen malo dalje. Evo, ovaj bazen što sam ja snimao, 2000 dinara ulaz. Dodamo nas dvoje, samo da uđemo 4000. I da jedete nešto, ne možeš da jedeš bez 2000 i da popiš to. Ma, to je samo da pojedemo 2000, to je minimum. Minimum, pa to ti kažem. Tebe izađe bazen, minimum 50 evra je to da popiješ kafu i za gorivo. Ali uživaš. Ljudi, ako vi bazen idete? Košatnjak bazen, da vam kažem nešto. Skok s petice na glavu. I koliko je tamo karta? Karta, me dobro, ja ne plaćam. U knjižicu ulazim. Ne, ja ne plaćam zato što me znaju kad preskočim ogradu na jureme. A ne, nego na šta je fora, najbolje je bilo kod školskog bazena, jeste tu na... Sad su otvorili najveći akvapark u Srbiji, u Vrnjačkoj banji. Kako što nismo bili tamo? Pa nisu tad otvorili, sad juče su otvorili. Juče, prekjuče. Ozbiljno? Jo, sad ćete morati opet u Vrnjačku banju da snimate reportažu. Jo, sad kako vaš život težak. Nema tog puta. Imaju talase čak. E, to sam vidio. Bio sam na talasima u Budvi, na ovim, kako se zove, u ovom, njihovom, kako se taj zove, u tom... Kako se to zove? Jesi talasao? Akvaparku. U akvaparku sam bio, da. I dobro je. I znaš da imaš talase, imaš i u Petrovcu. Bačkom Petrovcu imaš talase. Sad na Balatonu kad smo bili u akvaparku, isto talase. I u Egiptu imaš talase, ne daj Bože. Ali ovo su ti u akvaparku talasi. Mene ti to mora probaš. Kupaš se u bazenu i ne talasi da misliš da si na moru. Znam, to sam probala i kao uzmeš dasku, ono i sve. Ljudi, mene je fascinirano da kažem, odmah da kažem taj... Ja sam bio u akvaparku, kažu da je najbolji u Evropi bio. Najveći kao u Evropi, taj u Turskoj, u Kušadasu, a to možda pripada i Aziji, ne znam. Vrhunski su tobogani, znaš koliko neki beli tobogan, ne vidiš mu kraj. Odmah sam otišao na taj najveći tobogan. Da, znaš, kao... I onda mi posle nije ništa druga zanimljiva bila. Pa da. Trebao sam redom, idem jednom. A ja sam u Švajcarskoj otišao na neki tobogan, ide ovako i bukvalno ravno pada. Znači, presekla sam se... To je ono što ti se izvrno ti se kapci, vrati. No nije, nego se držiš ovako s prane. Pa ići ovdje tobogan i gde su oni bili? Kupac mi dođe dođe. Isto, tu imaju veliki tobogan. Jesam, onda nismo se popeli nešto, nismo ovdje. Fox bi izbacio story kako se spustio ovdje. Da, Bora voli da pliva u moru. Do članka kad mu je voda. Da. Kako gleda? Ali ja, Fičko mi je naj... Fičko, ćeš sedeš ovdje, ja tu? Ne, bre, sedi Fičko, bre, uđe. Stvarno smo se najeli, Marija, nadam se da će živo danas kod nas. Odlično, odlično. Ovdje, eto, i mi smo te to ugostali, to je moram malo da ti se to revanširamo za tvoje gostoprinstvo u Vrnjačkoj banji, gde je bilo stvarno super. Nama je žao što smo malo već bili polupani od ponedeljka, Filip i ja, pa nismo mogli malo više da se zezamo. Kad više? Mi se smo profesionalno odradili posao. Eto, drago mi je da su ljudi prezadovoljni mojim nastupom, jako je trajao kratko. Jesu, jesu. Pa biti li kad ćeš ponovo i duže da bude, nemoj petac. Biće i duže, siguran sam, eto, jedva čekam da napravimo dobru atmosferu. Mi imamo još neki 2 minuta do kraja. Da, ja moram da kažem eto našim gledalcima da ostanu iz Red kanal, ovo je bio Red kanal, pošto smo mi ovdje ovako u kanalu. Pratite nas, imate Red portal, tu možete da nas pratite i preko mobilnih uređaja, inače u Egiptu. Nisam mogla da pratim nešto jer tamo kao nešto ne podržavaju. Ali, dobro, ostanite uz red. Mi smo tu ove nedelje. To je baš čudno, je tamo Crveno more, koliko ja znam. Pa da, Crveno more. A Red Sea, znači trebao bi da gledaju Red. Da, ali su pozdravili Red televiziju i super nam je bilo. Ostanite uz red. Sutra smo u isto vreme, na isto mesto, ova ekipa koju ste jedva čekali da gledate. Brojimo ja da spremam Filipov recept. Brojimo još 4 dana do kraja i da vas ne gledamo. Brojimo. Mislim, imaju još jednu nedelju, će ostati. Da, mislim nas, što se nas tiče. A Savin će spremati moj recept. Tako je, početak je kraja, kraj je početka. I sve to kao nešto. Okej, čekamo 2 minuta. 3, 4, sad. Brojimo zajedno. Hvala puno što ste bili danas naši gosti, živjeli svi. Vidimo se sutra, ekipo. Pozdrav, mašite. Bog vam dao, karfiola. Mašite nogama i rukama. Karfiola na kilo. Ćao, ćao. Kako sam kino, maturi.